Moj današnji gost je Aleksandar Protić Prota. Možda ga znate iz Beogradskog sindikata, ali vrlo verovatno ako ste pratili neku našu filmsku i serijsku scenu, znate da je to onaj jedan gospodin koji se pojavljuje u skoro svakoj odjavnoj špici serija i filmova koji su zvučali fantastično. On je čovjek koji predvodi kompaniju koja se bavi obradom zvuka, muzikom, danas sve više produkcijom. On je jedan od onih ljudi koji voli sebi da komplikuje život i da pokušava razne interesantne stvari, ali zapravo njegova priča je priča o gotovo 30 godina ljubavi prema zvuku i muzici, 30 godina traganja o tome da se nađe način da se baviš onim što zapravo želiš na nivou na kome želiš i veliko mi je zadovoljstvo što ćemo ispričati tu priču kako je u tome uspeo. A zašto kažem da je uspeo? Pa Prota je jedan od retkih ljudi van Sjedinjenih Država koji je deo Američke akademije za televiziju, odnosno on je jedan od onih ljudi koji glasaju ko će dobiti Emmy. A da bi to mogao da radiš, moraš da ispuniš niz nekih kriterijuma između ostalog, da imaš jako veliki broj minuta i sati emitovanih na američkim televizijama koje si ti radio, odnosno koje si ti obradio. Njegova priča je inspirativna, kako iz jako skromnih početaka u vrlo teškim okolnostima možeš da dostigneš zvezde u pravom smislu te reči i iako je jako nekonvencionalna kao što je i on, verujem da će vam biti veoma, veoma inspirativna. Realizaciju pojačalo podcasta već duže vreme podržava kompanija Epson, a od nedavno smo za vas pripremili nešto posebno. Naime, nova fiskalizacija podrazumeva da mnogo veći broj nas mora da se bavi ovim pitanjem i mnogo je nedoumica, mnogo je nedovoljno detaljno objašnjenih informacija. Mi smo se potrudili da na jednom mestu, na sajtu novekase.rs, objasnimo baš sve što može da vas zanima i damo odgovore na sva pitanja. Što se tiče same fiskalizacije, što se tiče toga ko je obveznik, kao i na koji način možete iskoristiti subvencije koje država daje. Takođe, dali smo i neke preporuke uređaja koje možete da koristite, a tu je i webinar gde za nekih 30-40 minuta možete otprilike da dobijete vrlo jasnu sliku o tome šta nova fiskalizacija podrazumeva za sve nas. Takođe, treba reći i to da kompanija Epson, osim POS uređaja koji su ovde u centru pažnje, proizvodi štampače u svim mogućim oblicima, veličinama i namenama, kao i već 20 godina najbolje projektore na svetu, a više o tome možete videti na epson.rs. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. Proto, dobrodošao. Sad, mi treba da pričamo danas o gomili nekih čudnih stvari koje ti radiš, ali baš smo u ovom pripremnom delu razgovora konstatovali kako zapravo ako neko krene da traži nešto o tebi, vrlo je teško naći čime se ti sve baviš i šta sve radiš i zvaničnih izvora nema baš previše, a ono što u njima piše daleko je od najvažnijeg. Vezano za tvoju karijeru, ali ja mogu da kažem ovako kao neko ko prati tvoj rad, da si ti jedan od onih ljudi koji su tipični predstavnici gosti u Pojačalu, zato što ti mnogo voliš sebi da komplikuješ život, voliš da radiš najrazličitije stvari, ali si u nekim stvarima za koje si se opredelio vanserijski dobar i prevazilaziš daleko okvire ovih naših prostora. Tako da velika mi je čast i zadovoljstvo što si mi danas gost. Hvala što si me pozvao i jako da, ništa, ajde, ostalo ćemo kasnije. Naša priča ovde je uvek hronološka. Sad ja znam kako je izgledalo, kako je tekao tvoje odrastanje i sve to, ali hoću da to podelimo i sa ljudima. Mi imamo to čuveno mančmelo pitanje na početku, šta si te obudeš kad porasteš? Ne, pa nešta, znam za to vaše pitanje. Ja neko volim da kažem da je zapravo moja biografija prepuna tačnih ovih faktografskih stvari, zapravo, ali od kojih možda napraviš najveću moguću lažnu biografiju. Razumeš, znači sve je tačno, a zapravo ništa nije tačno. Znaš, jer to što je faktografski zapravo nikakve veze nema sa onime što je
što je nešto što sam ja danas ili ne znam, što sam bio zapravo i što ću možda vjerojatno i biti i tako dalje. Znači, tako da, na primjer, recimo, meni stoji faktorovski, ja sam rođen u Pančevu, 78. godine, a zapravo se toga skoro ne sećam, jako sam zaživao 8 godina, znači, kao pa dva raza osnovne škole, a to Pančevo nikakve veze nema s mojim životom, nikakve, znači, ono, kao, bio sam sad pre mesec dana da se kao prisetim. Nalazeći rupu u zakonu za neki apostil mi je trebalo od dve nedelje u Beogradu da se rodi, u Pančevačkom sudu 15 minuta. Od Pančeva, znaš, tako da to je ovaj. onda imaš, na primjer, da sam imatovečka gimnazija, kao imatovečka gimnazija, koja sad neko bi rekao, pa dobro, čovjek je tamo učio da programira, da ne znam šta radi. Ja sam bio neki nikad grđi džak, bio sam dobar, to je godine, bio godine, bilo dobro. Znaš, tako da sam mogu tako ti nabrajam razne neke stvari, kao bavio se politikom, 3 godine, pa bi neko rekao, aha, pa dobro, sad imam tu nešto, ono, mislim, iskustvo ispakli, tako da, znaš, tako da ima gomila tih nekih tako tačnih stvari, znaš, ništa, to nije netačno, ali zapravo nisam siguran koliko je to, mislim, svaka stvar te na kraju odredi u životu, mislim, znaš, svako iskustvo te negde odredi, mislim, to je neminovno, ali vrlo zanimljivo, znaš, tako kad pobodeš neke tačke i verujem da nisam jedini, znaš, koliko možeš da napraviš potpuno nekoliko različitih slika o čoveku, i pre svega ono jednu vrlo zanimljivu koja je prvo loptaška, koja je potpuno netačna. Ne, to je bukvalno ona, onaj moment. To je jako zanimljivo. Kao da uzmeš i da zabodeš eksere čijod i onda kako provlačiš, da, provlačiš konac. Da, da. I možda ispadne svašta možda na kraju. Možda je bukvalno možda ispadne Ako ima mnogo tačaka, baš možda ispadne svašta. A to ti kažem, mislim da je kod mene možda problem što ima mnogo tačaka, znaš. I onda, zato što ima mnogo tačaka, onda može svašta da se... A imaš mnogo tačaka. Svašta da se, da se domašta. I tako, mislim. Voliš sebi da komplikuješ život. Volim, da, naravno, pa to ti... Ali od čega je to počelo? Šta su bile prve stvari koje su te zainteresovali kad si bio klinac? Ja kad sam bio klinac, znaš šta, to je neko vrlo zanimljivo odrastanje. Ja sam odrastao u nekoj dosta onako, nekoj polugeto atmosferi, znaš, zato što tata moj pokojnik u prošle godine, bio sveštenik, zapravo to vreme je bio džakon, što se da ne komplikujemo narodu, ko zna šta je to, zna, ko ne zna, ne zna, ali ništa je bilo neko vreme, to su neke, ono, srođen 78. godine, to ti je bilo onako, čak ne znam čim bi to mogao ti poredim danas, mislim, vjerojatno nisa čim, ali kao, znaš, ono, kao da si recimo danas, ne znam, ono, nemam pojme. Ono, kako kažu, to ono, prasu Teheranu, ono, ili recimo možda... Ušao u četnik je 45. Da. Pa da, ono, Rus u Londonu, da, znaš, kao tako nešto, znaš, tako je bilo dosta nezgodno to, mislim. Samo što mi to nismo, ja to nisam nekako, ono, znaš, kod dete to ne kapiraš negde, ali kapiraš kasnije, znaš, koliko se to u stvari na neke stvari, vrlo priličan geto, mislim, znaš, nešto onako, ono, koji su oni imali kao neka, kao neki poziv, da ne kažem, posao, nego poziv, kao neki poziv u to vreme bio. Znači, da to nešto bilo, mi smo ono, sad ono, ide ona američka priča, sad klasična, ja sam odrastao u kući od 23 kvadrata koja imala vodu, znaš, tako dalje, ali mislim, stvarno je tako bilo, kao, znaš, i to neminovno opet, znaš, kao ostane ti negde to, mislim, znaš, u nekom trenutku to ćemo doći kasnije do toga, mislim, da ti se to nekako vrati, znaš, negde iz neke duboke podsvesti. U nekim mnogim stvarima koje kao poločiš kao poteze kasnije, znaš, mislim, jer ti to kao tad naravno ne smeta, ali nekako razmišljaš da, kako ti kažem, ono, negde ceniš to što su roditelji radili za tebe i za sebe i tako dalje u nekim, ono, prilično nezgodnim okolnostima i onda negde, vratno, ti dubini podsvesti ostane da ne želiš ti da to nekome prirediš nekom drugome, ni sebi, ni drugome, mislim, znaš, takvu neku stvar, ni onim ljudima kojima zapošljavaš i tako dalje, znaš, onda se tu stvori jedna vrlo zanimljiva, jedna vrlo zanimljiv psihološki profil, znaš, kao, ne toliko, koji ti definiše toliko pokretanje nekih akcija koje radiš, nego možda neki odnos prema ljudima koji zavise od tebe. Znaš, nekako imaš tu neku svest, možda malo veću nego što bi inače imao. Imaš neku odgovornost. Pa odgovornost, pa da, pa naravno, da bi imao odgovornost, moraš imati svest pre toga, mislim. Tako da. Ali ono, imaš odgovornost i prema sebi da nešto postigneš? Ne, naravno, da, apsolutno, da. A onda i da sve te ljude koji tako su da, oko da, tebe... Tako da to beležite to, mislim. Ja sećam tu vremenu što sam bolao nešto futbol, mislim, to mi je bila obsesija. Ja sam znao sam da zviždim sve himne koje postoje na svetu. Proto znam i dan danas, mislim, i tako dalje. Znaš, s tog vremena ne sam to pratio kao ludak. Ono, znaš, su bili tada radio prenose. Mahom, znaš, ono, bili su i TV prenose, ali su radio prenose bili uzbudljiviji. Znaš, kao... I ja pamtim gomilu nekih ono, radio prenose da, iz 90-ih, jer je to količina ono, emocija koju su oni unosili da ti prenesu da, atmosferu je morala da bude mnogo veća od onoga koji ima sliku. Naravno. I samo treba ti iskomentariše ko je na slici, ako baš ne znaš, a znaš sve fudbalere, da ti kaže ko je. Ali ovaj mora da ti dočara sve što se dešava i ta magija
ono, radije i komentatorskog poziva na radiju mi uvek bila wow. Kao recimo danas povremeno što se dešava, jer kao došli smo do toga da su svi mainstream sportovi ispucani, sad se uvode gomila nekih novih prenosa čuda i kao prenosiš nešto prvi put, niko ne zna šta je, sad ti imaš, ti moraš da daš kontekst. U normalnim okolnostima ne bi to radio, sad moraš da daš, da imaš širi kontekst, da im objasniš pravila i sve ostalo, je kao ne vredi, neće se desiti u suprotno. Znam da je jedan značajan deo tvog odrastanja bio na Karaburu. Jeste, pa ne, mi smo se doselili ove kad sam napisivao između drugog i trećeg razreda osnovne škole na Karaburumu, pa mislim vidi, kako ti kažu, ono, ja mislim da je ovo, znaš, kao sad ide otkopčavanje ovde, znaš, kao sad prisustvo je video, znaš, da je tu uticalo dosta na moje nastanje, na različite neke načine, znaš. Zanimljivo je to kraj, mislim, ja sam je docelio odatle 2010. godine, na Dorćelu, ali ja i dalje volim sebe da kažem da sam Karaburmac, mislim, jer to je to, kao, to je negde definisalo ono moje odrastanje, pogotovo što je to bilo u periodu, ono, kraja 80-ih, 90-te i ostalo. Mislim, hteo, ne hteo, to te. To je bio užasno težak period, ali posebno je bio... Pa nije bilo težak period svuda, mislim, znaš. Da, ali posebno u tim radničkim naseljima gde životni standard nije bio preterano visok nikom. Pa dobro, da, ali mislim sad, kogo to zvučalo šablonski možda, znaš, ali nekako tu na kraju, kad to sve prođe, mislim, naravno, shvatiš da si stekao da ono streetwise neku veštinu. I ne samo veštinu, nego malo i tako to, neki odnos prema ljudima koji je po meni mnogo bolji nego ovaj kapitalističko-postmodernistički, kako bih ga već nazvao, mislim, neki grabi samo za sebe, a drugi ko... Primo se čak. Nego nekako imaš taj neki moment malo i neki osjećaj zajedništva s nekim ljudima. Možda na nekim čudnim vrednostima u to vreme, ali potpuno svejedno, znaš, nekako naučiš na neki možda malo teži način da to ipak ima smisla, znaš, i da vredi. Ja sam imao u osnovnoj školi dosta ljudi koji su dolazili sa Karaburme, iako je na Karaburme bilo nekoliko dobrih škola. Ovo je bila, da kažemo, prva najbliža škola kad kreneš ka centru grada i Karaburma ima tu specifičnu situaciju i danas je doživljavaju kao periferiju, iako tebi s Karaburma treba 10 minuta autobusom do Trga Republike. Pa ne, ali pazi na šta je fora s Karaburma, pa Karaburma ti opet to je self ghetto, znaš, još uvek. Znaš, ja sećam, ja sam prvi put došao u grad kad sam krenuo u srednju školu, pre toga smo, naš maksimalan domet je Taš. Znaš, kao to daš, dođeš, to je kao grad, kao, razumeš, to dođemo na bazen, vratimo se nazad, tako da mi smo zapravo ceo život provodili tu, kao u kraju, kao, znaš, nije niko išao do grada, kao, zašto bi? Imaš sve, bioskop. Ma nemaš ništa u suštini, razumeš, ali kao, ali, tako to, znaš, nema potrebe, ali van toga je neka druga pravila su vladala koja su kao neka... Drugačije malo, znaš, ja sećam kad sam išao na pripremu nastavu za matematičku gimnaziju, odem tamo, brate, znaš, ništa mi nije bilo jasno. Ja sećam kad sam gimnaziju pisao, meni bukvalno ništa nije bilo jasno. Ti ljudi, sve to, ja sam bio u podivu, ja se pamtim to, taj prvi dan u školi, bukvalno kad sam vratio kući, ja sam bio u potpunom stresu, ono, kao šta je ovo, znaš. Pa to što sam kao u školi imao to, kao Vukovac, petice, kao to sve, kao, znaš, to, matematika, fizika, to mi išlo onako, na nivou Bog mi dao, znaš, bez nekog pretrenog truda. Ali ovde je bilo potpuno drugačije, znaš, neki onako ljudi koji tako vode računa o svemu, znaš, koja nema pričaš na času, kao pričat ćemo posle, pa su nešto ozbiljno, pa kao, znaš, ono. A zapravo vamo je bilo sve vrlo neozbiljno. Iako su se radile neke vrlo ozbiljne stvari, mislim, i s jedne i s druge strane zakona, ali i s jedne i s druge stvari je trebala jedna velika, kako ti kažem, veština, ali se to radilo dosta ovako ležeran način. Znaš, onda sam došao u grad i onda sam bio fuzonova, ubrate. Što ovi ljudi glume voliko ozbiljnost, mislim, znaš, kao, baš mi nije prijavalo. Mislim, da ti kažem iskreno, ne primi ni dan danas, u stvari. Znaš, toko krene nešto pretrano ozbiljno, to mi je ono pakao pakle. Znaš, što najčešće iza toga ne stoji nikakav. Pa nemam pojma, to ne znam, znaš, to neću već, to bi već ulazim u domen suđenja, da li stoji ili ne stoji, vjerovato da, ali kao, ne zanima me. Proti kažem, samo mi ne prije. Ima ono čuvano neka iz onog kodeksa samuraja, sad ću da parafraziram, kaže, na primjer, ne znam, recimo ovako, kaže, sve važne stvari, samo sekundijan, kaže, prilike ovako ide, sve važne stvari radi sa velikom lakoćom, a sve lagane stvari radi sa, ono, velikom istrajnošću i kao, ne znam, nešto, znači, obrnuto sve, znaš, kao, znači, ono,
u smislu kao to, ako treba se izbaciti đubre, ali to svaki dan, kao, znaš, mislim, a ako treba da ovaj, uradiš nešto jako važno, moraš lagano, ne možeš da tome pridaješ neku pretrano veliku važnost, znači da zebeš sigurno. Znaš, mislim, to nema greške, da će trebalo ubići te trema, nervoza, nešto ćeš da odlučiš iz emocije, znaš, nego mora budeš ono, samurijski precizan. Sad, naravno, da budeš spreman. I spreman, naravno, znaš, to je sad neki ideal koji naravno ne može oceniti svaki put, ali generalno da, to ima veze s ovim što pričamo, mislim, znaš, da pizdimo toga. Mislim, to kao sad nešto su gledamo, nešto, ono, nuklearna fizika je, ma daj čoč. A šta je bilo, mislim, ono, kao kroz taj neki period i osnovne i srednje škole, šta te zanimalo? Šta te zanimalo mimo škole? Pa zanimala me muzika, jebate. Zanimala me muzika, ovaj, nemam dosta onako trivialan način, ali dosta rano, znaš, mislim, sveći, tate dono bio neki kao synthesizer, neki bez neki Fuji ton, neki pakao, verovatno, ovaj, kad sam bio treći raz osnovne škole, sam to sam odmah krenuo nešto da kao, sviram, znaš, i bih uzono, ideš ti kao morat ćemo da upišemo na neki časove klavira, ja sam rekao, to kao, ono, mogu malo psujem ovde, mogu. Sam ja rekao, sećam se tačno što sam rekao, mislim, onako, danas je to malo politički, neko je nas rekao, klavir je za pedero, ću na tenis. Ali na tenis, kao nisam tražio da idem na ragbi, znaš, kao, nego na tenis. I on se ja trenirao tenis, bog mi 10 godina. Sve dok nije, to niko živ ne zna, da se trenirao tenis, kao, what the fuck, kao, sve dok nije ono počela baš ono totalna kriza sa gorivom i ostalo, pa na Zvezdi gore da sam trenirao, nije više zimi, nije bilo grejanja i nije bilo da se naduva balon, mislim. Ali bilo... bitno je da je blizu Karabur. Znaš, pa ne, ovaj bio je blizu ovaj, kako se zove, ovaj, regularna zvezda je zapravo na Karaburu, je ono preko puta Bogoslovije i Jovka. Ali ovaj, ova druga zvezda koja je zimski balon, mislim, brate, beme daleko bilo, znaš, tadaš na autobus 50 godina, a onda na trenutku više nije moglo, kao ti igraš, ono, zaledi se flaša vode, znaš, kao, i onda smo tako prekinuli posle 10 godina tu moju ovaj, strast prema sportu. Ovaj, ali da, muzika, ono se sveđa, ja sam prvi neki bend imao tu sa nekim drugarima iz kraja u petom osnovnoj, brate, pa onda sledeći neki u šestom, sedmom osnovnoj i tako dalje, međutim, onda je tu zapravo, mislim, da je revolucija ono Commodore 64, koji je tu došao negde, mislim, već u šestom razredu, osnovne škole. To je neka, koja to možda bude godina, 87, 88, nemam pojma, ali ja sam imao tu, mislim, imao sam super drugari iz kraja, mislim, imao, zato što sve više ne družim s njim, kao iz nekih nepoznatih meni razloga, živ je, zdrav, Bog, hvala još uvek, i on je bio neviđeni car da ti to nešto prepravi, nešto nabuđe i tako dalje, i onda smo mi nešto tu uspeli da namunjimo iz onog din izlaza Komodora da to negde ide na, na neki Kama Crown, neki muzički stub, a onda smo imali hak da zapravo na tom muzičkom stubu skinemo glavu za brisanje, očrfi se glava za brisanje, razumeš, i onda ti možda nasnimavaš na istu kasetu nekoliko prolaza, s tim što je svakom sledećem prolazu ono prvo je tiše. Pa to moraš da aproksimnaš, da imaš tu vrstu ponov, da imaš da anticipaciju, da znaš kad ono što prvo snimaš mora bude glasnije. I znaš, e onda ti imaš taj tip koji zapravo ne briše, razumeš, svaki sledeći snimak, on je stari ostaje. Znaš, i onda imaš tu kombinaciju kao nekog neke rita mašine koja te eventualno ide, nekog sekvenciranja koji ide sa Commodore, a pošto je to bio Commodore na kaseta, ne na diskove, onda nisi mogao da uradiš save, nego to sve vreme stoji upaljeno. Normalno, hvala Bogu, dok ti nešto ne usnimiš, ne vidim. I onda sam je tu tako krenuo da se zanimam za trekere, onda sam shvatio čoveč, ovo je genijalno, mogu praviti muziku sam, ne mora više zavisim od toga da li će neko dođe na tu probu, neće, je li naučio svoj deo, znaš, ono, kao cijel fazan. I onda sam nastavio, Boga mi, s tim trekerima, negde, kad sam pisao matematičku gimnaziju, to je već krenulo potpuno rasulo. Tata je moj nešto pravio, tad neku kuću započeo još pre nego što je počeo rat i onda je skupio, ne znam, posle nekoliko godina pare da napravi prvu ploču. Znaš, da prije za prvi sprat i onda je pitao mamu, rekao je, da li da stavimo ploču na kuću ili da kupimo sinu kompjuter, znaš, kao stariji, imam mlađeg brata. I onda su oni tu nešto vagali i onda su meni kupili kompjuter, neki 386 je, znaš, ono. I vrlo brzo, i onda to sad nije bilo zvučne karte, to će doći tek 2 godine kasnije. Ali opet ovi moji carevi iz kraja su nešto tu napravili sami od nekih otpornika, neki kondenator, nešto čudo, nekoliko veliko staviš pozadi. I tad je bio neki tracker, fast tracker čuveni, mislim, koji je zapravo bio moje odrastanje u srednjoj školi. Znaš, ono, u školu nisam išao manje više, odlazio sam baš kad moram. Ali sam zato sedeo, brate, ispred tog fast trackera, ono, kidao sam, jer
Znaš, tako da ovaj, i to je tako, to je bilo vrlo zanimljivo, mislim, još onako kao neki poloautistični ludak koji kao ceo dan sedi, brate, ono, znaš, i kao pravim neku muziku i sad smo skoro pronašli, moj drugar moj je pronašao i srednje pronašli smo gomilu tih, ovaj, mislim gomilu pronašli, on je pronašao nekih 20-ak nekih kao tih ovaj, numera, pritom danas može vi nam da pustite ovaj, fast tracker, ovaj, failove, tako da, kao, to je to. Znaš, ali ih je bilo preko 2-3 hiljade, sigurno, kao nekih ideja razno raznih, znaš, imaš negde celu pesmu gotovo, negde neke ideje i tako. Tako da je fast tracker, mislim, to obeležio ovaj, srednju školu, sigurno, ovaj, na neke različite načine, i onda smo u nekom trenutku Gojko, moj drugar, najbolji srednje škole, i ja ovaj, krenuli malo ovaj, da se bavimo ono, to, ono, demo scenom i tim nekim stvarima, znaš, kao, pa to sad ajde, kao, pravi muziku da bude što manja, ne znam, tako, mislim. To verovatno bilo kod tebe ovde nekih careva da pričao na tu temu već u prošlosti. Mm. Ako nisu drugo, Vita ti je pričao o tome. Da, pošto da on je bio generacija, on je bio dan stariji od mene, mislim, i on je bio ono, suprotna smena u gimnaziji, tako da je. Gimnazija, šou. Tako da, da, to je bilo zanimljivo isto, znaš, mislim, zato što u stvari, mislim, zanimljivo je zato što u stvari, ne da što mi je zanimljivo sad, jer sad ove neke stvari koje sad radim, jedne od, jel tako, sam nekako uspeo da shvatim da je sve to isto potpuno kao 90-ih, znaš, ono, to nešto sad ovo, celo ove zebancija sa NFT-em, kriptom, ovo, ono, to u stvari isto to je. To su isti ljudi u suštini, znaš, mislim, samo sad na nekom isti drugom... Isti čudaci. Isti, da, to ista ekipa, samo sad na nekom drugom nivou, mislim, znaš, kao sad, da li je ta nivo bolji, loši, nije važno, ali, znaš, prati neki taj, ono, malo avangardni duh vremena i nešto što je njemu u glavi, mislim, bilo zanimljivo. Ali doćemo do toga kasnije. Ono znaš, što je meni da... mnogo drago kad čujem ovakve priče, je što si ti na neki način, ono, kroz vreme došao do toga da ti to što si voleo i što te je toliko opsedalo i što ti je bilo toliko zanimljivo da si se davao 100% i ono, učio tako što si sam učio na svojim greškama, jer kao literature niti bilo čega nije bilo, da si ti uspeo toga da napraviš profesiju. Jer ja znam gomilu ljudi koji su takođe sa mnogo strasti radili te sve stvari i onda su jednostavno prerano rekli, e, okej, okay, idem ja sad da budem kuvar na brodu. I kao, pa da, znaš, pazi, to je dobra teza, ali ja ne znam da li delim tvoje mišljenje, znaš, zašto, mislim, pitam se. Znaš, ja volim jako onu knjigu, mislim, volim sve knjige njegove, ono, Nasima Taleba, ima ona njegova prva, mislim, koju izdao, mislim da se ono zove nešto Fooled by Randomness ili tako nešto, ne znam kako je nas, to nešto čudno prevedeno. I onda uvek se pitam, znaš, da li ja i svi mi koji dolazim ovde kod tebe emisiju, da li smo mi ti, ono, random, znaš, ono, rotacije iz randomness varijante, pa ćemo mi nekog da fooled kao preko puta, razumeš, ili ipak ne, znaš, i kao nemam odgovor, ni da ni ne, nego prosto, znaš, pitam, kao, tako, znaš, jer to ti je onaj klasičan slučaj, to sam sećam se da kad sam pročitao prvi put, bio onako, seo sam i zapamtio za zvane mene, mi je bio onako dosta jak neki ono emotivni impakt koji sam imao kad sam to pročitao, to je neka studija slučaja, znaš, koji broj zapravo afroameričke populacije u Americi u suštini završi na ulici ili ono, u kriminalu iz jednog jedinog razloga, to je što su ceo život ono, tripali da će budu vrhunski NBA igrači, znaš. I onda oni upišu koleđ, onda na koleđu se suštinski ono, ne bave školom, onda ih koleđ toleriše, je li tako? Ili su dobri su igrači. Međutim, je vidio, znaš, ne možeš ti to dobri, sve je to super, ali možeš najbolji. I ako nisi najbolji, ne završiš u NBA-u, a nisi u školu baš nešto izučio kako treba, ti na kraju staješ na ulici. A kad si na ulici nema mnogo izbora, ili postaješ ono hip-hop artist, pa opet sad tu biješ bitku da budeš ta jedan u milion, ili brate... Ono... Da, imaš to malo kao neki prostor, znaš, između koji, ono, da igraš ne. Neku Evropu, da igraš pa, neku kinu i to. Ne, pazi, ne, taj prostor se otvorio, pazi, ovo je studija koja je recimo pred 10-12 godina, znaš, taj prostor se otvorio među vremenu, to ali nije bilo, znaš. Ali taj prostor nije preveliki, pa, i to je to limitirano na nekoliko stotina, da. Hiljadu ljudi, da. A svaki godine, znaš, kad uzmeš da analiziraš, ja sam to radio pre par godina, recimo, jer mi je bilo jako interesantno. Tad je naš košarkaški savez objavio da će se mnogo aktivnije baviti našim klincima koji studiraju u Americi. Da vidi šta tu prosto ima, da ima kontakt sa njima, da oni kada dođe trenutak izbora reprezentacije znaju da reprezentacija računa na njih. Kao dobro, znam, svi znaju 2-3 klinca koji igraju neku koleđ košarku, okej, ono neku univerzitetsku košarku. Ti onda, brate, kreneš da kopaš i shvatiš koliko ima univerziteta. Koliko ima, okej, NCAA jedan, to je ono najviši tir svega, tu ih nema previše i nema ni mnogo naših igrača, ima ih možda 5, 6, 7, 10, pa da, ali u drugom i u trećem tiru ti imaš bukvalno 300 naših klinaca koji igraju košarku u Americi. Da, da. Za 290 od tih 300 košarka neće biti
profesiji? Pa kažem ti, to ti je, to je cijela knjiga o Fullbind Randomness i to. Znači, znaš, to je, ko nije čitao, nek pročita. Ove... nije ti baš srednja škola bila najzanimljivija stvar na svijetu? Ne, znaš kako, ali vidi. Nije, ali jeste na kraju, zato što ja mislim da, sad Boga pite, da li to sad nešto ti Bog da, pa ti tamo malo možda uobličiš, a verovatno da je to u pitanju, a ja mislim da, ako ništa drugo, ta škola od mene napravila da imam neki algoritamski mozak. Znači, samo tako funkcioniš, znači, ono, if then else. Znači, i to je to. Znači, šta god sad. Pa da, znači, šta god radio je if then else, znači, to je to, znači, nema drugi, ono, najprostije, ono, funkcija, odakle, šta je to, ono, cijeli. C++. Bilo koji. Bilo koji. Pa znam, ali je tako počelo, znaš, kao je, znaš, ovaj, znaš, onda meni uvek kad neko zabode negde, znaš, pa ne može, znaš, ti sam, ja sam ono, frapiran potpuno, ono sam, brate, kao, deste zaboli ljudi, mislim, kao jednostavno, kao, jel ne ide ovuda, pa dobro, onda ide ovuda, mislim, pa no, praćemo put negde, mislim, znaš, kao, prosto tako stvar funkcioniše. I naravno, postoji stvar kad se zabodeš u loose end, pa kao, jebi ga, nešto, napravili smo dovoljno velik broj pogrešnih odluka, nešto, pa smo se zaglavili negde, kao, onda, vrate, abort the system, pa iz početka, znaš, mislim, tako da, mislim da je to iz gimnazije ostalo kao najdragocenije i naravno, mislim, da ako par nekih poznanstava za projekt, možda to jedno ili dva, koje su, ono, ekstremno vredne, znaš, kao, ali... u tom periodu je obično i neki, ono, prvi moment kad nešto radiš, kad imaš neku šljaku, kakvu god, tezgu, nebitno. Jesi imao nešto tako? Pa znaš kako, ti je bilo tad je bilo srednja škola, u to vreme da imaš tezgu, je bilo, sam ako nisi narkodiler, teško je bilo, ali kao, mislim, imao sam i tezgu u to vreme, da, kao, ali ne bi o tome live, ali kao, znaš kao, ali pa bilo je, kako nije bilo, bilo je, ja sam, sad će se bilo neki, šta kao to nešto u nekim tim, nekim vrlo uzvanim krugovima se pročao kao neki čovjek koji može to nešto ti napravi neku muziku, ono, pa sam odlao za neke bendove, kao neke bendove pokušaju, pravi neke matrice, nešto, ne, bez, ali koliko, brato, imam 15 godina, mislim, ono, kao, tako sam, s 15 godina sam ja snimio neke svoje prve demo snimke, ono, Saša Habić bio producent, znaš, ono, sve, ono, big, znaš, kao, i to sve, tako da sad imam to, ove, imam te demo snimke negde na nekom datu, pa smo prebacili to skoro neko našo, pa smo prebacili to u ludilo mozga. Ja repujem nešto, ma haos potpuno, mislim, ono, znaš, neki des 90-ih. Nerealno potpuno. Ali zanimljivo, s 15 godina, čoveč. Mislim, znaš, ono, prerano je. Znaš, ono, ozbiljno, jeste. Mislim, prerano je, znaš, mislim, ja kažem, Bogu hvala, nisam se navukao na kraju, ni nekakav, ono, znaš, kao one hollywoodske zvezde, klinci, ovi, znaš, kao ono, Drew Barrymore, fazon, znaš, ono, ni na kokaji, nisam prso, totalno, znaš, sve u redu. I, znaš, 15, sad bi istripao, ne znam šta, ono, da sam na pesmi Eurovizije, vjerojatno, znaš, kao dobro, ali godine. Tada sa 15 ali, godina, da. To je 93. četvrta, da, nisi ti baš nešto mnogo mogao da poletiš, mogo si. Mogu si, kako? Ali bilo mnogo teško prizemljenje. Pa, jeste, da, pa ne, bilo bi ne bi bilo prizemljenje, nego bi, vrate, bio ispod zemlje. Tako bi se prizemljio. Znaš, tako da, nemam, da, sad ja premotam, pa sam malo zatrokirao, ali, Ajde, zanimljivo je, mislim, to sve u stvari, sad kad se prisetim malo, znaš, ono, sad ovo se pretvorilo neki nostalgični moment sve, ali dobro, da takav ti početak emisije, pa kao, ajde, prećemo veljda posle nove. Zašto FDU? Uf, bravo, da, pa dobro, to je logično sledeće pitanje, zato što, pa pazi, ja nisam znao šta bi u stvari uopšte, znaš, ja sam bio, ono, ja nisam gledao, ja nisam išao u bioskop uopšte, znaš, tako nisam čitao knjige, ništa, sam ono bilo, ono, kako ti kažem, čitao sam neke silne časopise, tate je radio tada u pravoslavlju jedno vreme, onda je dobio neke časopise silnu razmjenu, znači oni njima pravoslavlja, a oni njima sve, kao što postoji. I ja sećam od petog razreda osnovne škole, znači da sve što postoji, ono, znači, znaš, kao, ali na nivou samo to, nisam mogu čitam romane, to ne mogu ni danas, baš me to me onako, ono, nemam koncentracije za to. Ali sam tek negdje nema pojme, na primjer, u 22. i 3. krenuo da čitam kao te neke stvari koje čitam dan danas, koje me kao to lože, to našto, filozofija, teologija, istorija, ne znam ja šta. A pre toga nisam čak kada one filmove, ja sam bio u fazonu, sveća se moji brati stalno išli u bioskop i tu su s nama stalno živjeli, kod nas u kući su odrastali, ono, svi, rodbina cijela išla u školu, ono, tako što je živjela s nama. Ja sam ajko tako da živi nas u kući, ono, 6, 7, 8, u te dve sobe, koliko je bilo, znači 34 kvadrata, je živjelo, nikad nije živjelo manje od 6 ljudi. Znači od 6 do 8, to je bio fazon. Ove, i
I onda valjda tu, znaš, tako i naučiš da ti je taj attention span, znaš, mola se dešava brzo, brate, znači nemaš ti tu vremena za nešto kao to što traje. I onda sam ja nekako to, nisam gledao filmove, sam gledao filmove tu, znaš kako na Karabiru bi bilo, preko morate ispričati ovo generalno. Ove, bio bio video klub jedan dole, kako sam sad zaboravio ime, ali koji ima najviše kasete. Imao si ovako, kaže, katalog filmova s Al Pacinom, katalog filmova s Robert De Nirom i ostali. Eto ti bio, tako se gori filmove. Znači, pa takav je bio i kraj. Pa dobro, da. Znaš, tako da imaš filmove Al Pacino, De Niro i ostali filmove, to sad ovako neko dođe, ono, uzme neki film za decu i to. I ovo, tako da sam ja to gledao, ove, s Al Pacinom i s Robert De Nirom, kao tu si učio šta je život. A ostalo, niko nije gledao, znaš, a bioskop kao niko nije išao, mislim, tako dalje, ja nisam išao, ja sam tvrdio da to je pičkice, kao to, niko ko to je to kao marš u pičku, majte, kakav bioskop, kao, znaš, bolilo. I onda negde, kad sam opisivo, negde kad je bio treći srednje, negde, neke drugo polovište stvari, je već bio fazom, brate, kao, znaš, ono, kao, valjalo bi neki fakultet da se upiše. U to vreme, ako se ljudi ne sećaju, ja ću da ih podsjetim, ovo je bilo potpuno drugačije nego zato što se tiče bodovanja. Znaš, tad si imao, na primjer, sad recimo imaš, ne znam kako je sad, ali recimo znam da je pre par godina bilo ono, ako imaš recimo 100% nečega, škola donosi 40, a 60 neki prijemni. A u to vreme je bilo obrnuto, 60 je donosila škola, a 40% je prijemni. A mojih 60% je već u startu bilo dizaster totalni, razumeš? I ja s tih 60% nisam baš mogao da idem ni nekakav fakultet, znaš, mislim, nešto ozbiljno, kao. Sem da nešto kao, da to nešto ne plaći roditelji, što nije bilo šanse, kao nije niko imao te pare, mislim, bilo koje, mislim, kao to nešto da plaća. I a i nije nešto meni ni zanimalo, to pravo ti kažem što je bio defaultni put ovih mojih iz gimnazije, to, ono, ne znam, ETF, ili kao matematička, ili matematički fakultet, tako da je. Kao, ja sam bio u zonu ili sociologija, kao što bi bilo pod B, no? A zapravo po dami je bio FDU. Zašto je sam ja? Tata mi je pribavio neku malu knjižicu, ja sam ga zamolio, od nekog njegovog parohijenina, dono mi je neku malu knjižicu koja se zvala umetnost filmske montaže. Ja to pročitam, čoveče, i to promenimo, a bukvalno me, to je prvi put da to mene usmerava sad malo ono, od street momenta u nešto što je, kako ti kažem sad, street i geek momenta u stvari koji je išao paralelno, ide još uvek, u nešto što je sad malo onako, ja ću kažem akademizam, ali malo neko što znaš, nešto što je neki normalan tok, mainstream. Ja sam tu knjižicu pročitao nekoliko puta i bio sam znao što čovjek genijalno je, umetnost filmske montaže, i onda sam skapirao da ono MTV koji sam ja tada ono gutao kao ludak, ono snima, ono VHS, ono sve to što sam volao slušam. Volao sam razne neke nesvedne stvari. Toliko da sam ponovno počeo slušao Metaliku. Ali ne sve albume, one prve. Ono što je vredilo. Ono što je vredilo, da, da. Znači sad imamo ono na Spotify, on Ride, on naš, ono, kako se zove, Justice for All, ono, i ovaj, kako se zove, Kill Em All i te stvari, to mi je ono, samo se vrti, znaš, ono, katastrofa. Što kaže moj, prijateljica jedna, kaže, isti si kao ne, znaš, ono, sećaš se, u Get Short, onaj tip što sve me sluša, kaže, isti si on potpuno, znaš, gledaš u čartove na berzi i kao, znaš, ono, sluša heavy metal. I pomozi mi da se stavio. Umotno se filmski montaž. I onda ja, nekako sam to, ja u mojoj se glavi to nešto prespojilo. Znaš, taj neki MTV, nešto to, spotovi, znaš, ja sam se ložio na spotove, filmska montaža, kažem, čovječe, ja ću to, kao. A s druge strane, znaš, dalje mi je ložilo to muzika, ne znam, znaš, međutim, šta je fora? U to vreme, na FDU nije još bilo smera za dizajn zvuka, nego je bio samo to, montaže. I onda sam ja 97. kad sam se završio srednju školu, pritom 97. sam išao u školu. Mislim, to sad niko ne zna, ali kao 96. 7. su bili čuveni veliki, prvi veliki protesti ovaj, u Beogradu, to studentski protesti, to nešto za Vuka Draškovića, Bože me sačuvaj, ali to tako bilo u to vreme i onda je to, kako se zove, cijela, ono, nismo išli u školu uopšte, smo bili gimnazija koja ima ispod Terazija, i kao mi smo bili sve vreme na protestima, kao znaš, i tako dalje. Ne razlog da ne bi išli u školu, nego nas je to ložilo kao mi ću sa nekim društvenim promenama, ne znam, ovo ono. I onda bukvalno pravo ni iz čega, odnosno kao sa 3-4 meseca protesta, kao pap, neki kao prijemni ispit i tako dalje. I ovo i ništa, ja tu padnem na filmskom montaži i ne samo da padnem, nego sam slučajno bio
na fakultetu kad je tatina neka prijateljica koja je tu bila, ne znam, šef katedre glume u tom trenutku, pitala ovu šeficu katedre montaže za mene, ona kaže, imam to neko blizak, ona kaže, pa znate to od mog sveštenika sina, ona kaže, znate, pa nesite njegovom ocu, kaže, da on nije samo promašio smer, nego i ceo fakultet. Kaže, neko on upiše, kaže, neku matematiku. Kaže, nije on za ovo. Razumeš? I sad to onako pogodite, sad to smešno i tebi i meni, znaš, kao ono, kao super anegdota. Ali, brate, znaš, ti kad imaš to, koliko to, 19 godina u tom trenutku, znaš, to je udarac ozbiljan, jebate. Jer suštinski, znaš, to onako, sve ti se sruši, jer si ti kao sve dao... Ali nije kao da imaš izbor pet opcija, pa ćeš nemaš, neku od njih... Kažem, ne. Znaš, jer ja sam ono manijak koji, znaš, ono, kad se nešto fokusira, sve da na to, razumeš? I tako je bilo i tad. Znači, dođete tako onako s tom, ja mislim, ja njih sanju, tri mjeseca komisiju, tako večno i sanju, nekim liftovima, nekim prolazima, bizarije potpuno. I onda se sjećam u politici, pojavi oglas kako, eto, fakultet otvara katedru novu za zvuk u septembru mesecu. I ja kažem, pa da, to, Bog me pogledam, normalno da razumeš, sad ja ne treba to, nego sam trebao ovo. I ja onda dođem u septembru, ne prijem ispit, međutim, dođem do poslednje kruga, oni mi olade, kao, čao, doviđenja, vi ste za ovo. Možda jeste u sledećeg godine, to je bilo 97. Ja da ne bi išao u vojsku, ovaj, da bi išao u vojsku kasnije malo i tako dalje, upišem, ovaj, bez samo otišao na prijemni ispit. To je dokaz koliko je ta matematička ipak ostala u glavi. Odem na rudarsko-geološki i imao sam, sećam se, od 20 zadataka, 18 tačnih. Bez pripreme, samo se pojavio i kao, znaš, i izašao napolje i, ovaj, i prijem me. I to na budžet, brate. Na budžet, na rudarsko-geološkom. I moj čale mučeo mi misli da ću ja to nekada da studiram. Znači, on kaže, ali pazi, on je vizionar bio neviđeni, pošto on poznamo jako puno ljudi i onda bi rekao mi, sine, veruj mi, budućnost je u nafti. Pazi, koliko je to istinito na današnji dan, kad je nafte, danas, jutro sam gledao, palo je nešto neviđeno, ali jutro se, na primjer, 107 dolara po barelu, a u petak je bilo, na primjer, recimo 109 ili 110, znaš, tako da bio potpuno u pravu, da budućnosti u nafti i gasu. Znači, to je, sad se ekolozi ne bi baš složili, ali kao ako ćemo pričati o finansijama, da, on je potpuno bio u pravu. Ovo ja nikad nisam otišao, ni na jedno predavanje. Ja sam jednom otišao, bio neki petak, on me nataje, molim te, kao vidi. Ja odem tamo ponovno neku svesku ono, i piše ovako veliki slema, kaže, rudarski smer, nema predavanja petkom. Rekao, top. Rekao, to je to, brate, nema. Znaš, pobedio sam. Još i, pokušam da dobro. Pokušam, brate, ali me nije htelo. I, ove, i ništa. I onda 98. godine, ja se ispišem, ti možeš jednu godinu seleraš tako da si kao na budžetu. I onda sam 98. godine ponovo otišao na FDU da me prime. E sad vidi, naravno, sve vreme ja nešto tu sam bauljam i dalje, razumeš, čitam neke knjige, snalazimo se, naručujem se preko interneta, dolaze neke knjige, nešto se čita, razumeš, mislim, ono, haos. Ovaj, i 98. opet me ne prime, opet uđem u poslednji krug i ne prime. E sad, umeđu vremenu da, umeđu vremenu ja 97. godine zaposlim se, tako je, bravo, prvo krenem da volontiram na Radio Beogradu, u studiju 13, koju tad snimu orkestar Branimira Đokića, ono, ludilo mozga. Moj prvi susret s narodnjacima. Ne znam, ludilo. Razumeš? I da sam ja shvatio zapravo da su narodnjaci isto što je heavy metal, ali to možemo nekom drugom prilikom da pričamo, i bio sam pozvano po ovo top, po isto, samo drugačije, malo drugačije. Znači, neš, kao, ali to je bilo slično. I, ovaj, i onda posledno mesec dana hejta narodnjaka sam to neviđeno zvala, bio sam pozvano kakvi su od carevi, razumeš? Ali to nije ovo narodnjaci danas, to su i pravi, brate. Dobro, to je bilo ozbiljno. Ne, ozbiljno, ne, ozbiljno priča, skroz. I ja sam tamo prvo dve godine. Pazi, dve godine sam pravo u tom studiju, zapravo do bombardovanja, 99. Znači, kad su nama rekli, gospodo, ajte vi kući, vrate, ovo postaje opasno. Zašto? 98. sam ponovo pokušao da pišem faks, opet nisam uspeo. Pa sam otišao na prijemni, u ono jesen, na jesen, ali, rezervni prijemni, i upisao opet na budžetu mašinski fakultet. Opet bez pripremanja, izvršao sam na matematiku od pre godinu i po dana, ne znam više, kao zaokružio tamo nešto, imao sam 15 tačnih, ali dovoljno 20 da bi prošao, to je u redu, kao, znači, i u svojim očenim ocenama i u škola, znači, niko nije hteo na mašinskim učeni, i o, tamo bukvalo nikad nisam očeo na penalje. Imam te indekse kući sve, znači, to je spektakl, mislim, količina upisanih fakulteta, znači, ovi, jer će ih biti posle FDU, mislim, šov. I to je to, znači, i onda kao, i onda otprilike moj dan izgleda ovako, znači, odem na Radio Beograd, jako kratko radno vreme, od 10 do 2,
ovaj, jedan veliki car koji, koji sad u penziji, koji se zove Zoran Ivković, je tamo bio ton majstor, ja dođem kod nju od Skarburme, ja njega mene poveze svako jutro sa sobom na posao, ja tamo s njim volontiram, posao mi zaposlili preko studentske zadruge, to je bilo to vreme, tako, i to je to. Sam ja tamo se izgotivio s njima, pa sam radio i leti, i popodne, i uveče, kako god neko ima potrebe, znaš, baš mi nije bilo mrsko da radim. Tad se snimalo onim velikim dvojničnim trakašima, znaš, ono, brate, ko Rolling Stones, znaš, bilo super opremno radio bilo to vreme. Mislim, kao, znaš, ta neka kupljena 78. godine. Ono, da, ali ta vrhunska analogija. Ne, najvrhunska analogna oprema koja postoje. Posle dopunjena je bilo za olimpijadu 84. kad je bilo u Sarajevu, dokupio, znaš, 300 čuda, i stvarno je to bilo onako, wow, kao, znaš. A i to je, pazi šta je to zanimljivo u stvari, zanimljivo je što je to bio neki prelaz generalno, mislim, globalno, na svim planovima sa analognom na digitalno, mislim, znaš, baš u tom trenutku, znaš, tako da u stvari ja sam tako bio svedok vremena i saučesnik u tom celom procesu. Ovaj, tako da, sad, dok smo radili na Radio Beogradu i šnirili trake, ja sam kući imao svoj ovaj 386 ili već ta 486 koji je imao već sve tu neku zvučnu kartu, sve to nešto namešteno i radilo je potpuno drugačijem sistemu, ali kao svejedno, tamo ovako, a kući onako, kao isti je princip. Kao. Ove, i onda 99. godine bombardovanje, mi se svi povučamo na rezervne položaje, jednako kući, i meni zvoni, sad će se to fiksniti, još nije mobilnih telefona. Ove, i onda mi zvoni fiksni telefon, kaže, mama moja, kaže, kao neko te traži, kao neki čovek. I Zoran Jerković, profesor s fakulteta, on kaže, je, kao, vidi, slušaj, dođi, kao, kaže, dođi, sutra je poslednji dan, kao da se prijaviš, ili ima još dva dana. Kaže, traje, brate, bombardovanje, još uvijek, tu su bili poslednji dani bombardovanja. Kaže, mene prelazi most. Kaže, daj, ne zebe, kaže, dođi, pređi most, donese dokumenta, kaže, rad, prijavi od prošle godine, kaže, ove godine ćemo sigurno te prijaviti. Ja kažem, brate, ko četvrti put da dolazim, razumeš, znaš, kao, jeste normalni, koga ćete vi da primite? I, i sad da skratimo priču, primi oni mene, mislim, to kolonizacijalne klasi, jeste primili? Pa, jesu, kao, znaš, ono, znaš, prime me, ali ja sam već bio upoznalo koji ste mi kurec primali, kao, znaš, i ali dobro. I ništa, i onda krenem u FDU, ja sam već posle prve godine to da napustim to, razumeš, sam bio u fazonu, ma daj, brate, koje smaranje, evo te, ono, razumeš, znači, jer su mi kao, na kraju prve godine, izvalno prijatelja sam dobio ocenu niže, pa kao, zato što sam mnogo radio. E, citiram, kunem ti se. E, sad zamisli sad kao tu motivaciju, kaže, mnogo si radio, kao, kaže, otimo si posao drugima. Ja pitam, kako se otima posao drugima, mislim, šta sam došao pištoljem, motkom, čime sam, vilama, čime sam oteo, kako sam oteo? Sad, dobro, taki Skarburme da prijete ljudima, mislim, pa sam otimo posao, ne razumem. Ja sam samo radio, brate, mene, nikom ništa nisam otimo. I za te tri godine, sam ja posle treće godine, ono, nešto krenuo da radim, neki film, doći mi do toga posle i koje i šta, ovaj, i za te tri godine ja sam uradio negde, znam sam broj tačan, sad sam zaborio, ali sam 41 ili 42 studentska filma. Znaš, neki traju 7-8 minuta, neki traju po 40 minuta. Znaš, a fakultet ti propiše da za to vreme treba da biš dva. I kolege su, okej, bilo je još careva, kao, znaš, mislim, koji su radili po desetak, ali su mahom ljudi radili po dva. Kao, tako kaže to je norma. Znaš, kao. A sad je 41, 42, 43, više ne sećam. Jeli, da to je to, mislim, mora se radi, brate. Znaš, mora se, i mora se probe. Znači, to sam baš htio da probamo da objasnimo, zato što mislim da većina ljudi zapravo ne razume šta podrazumeva tvoj posao kada radiš film. Zato što, ono, pa dobro, sad ako ti tvoj posao uradiš kako treba, to samo znači onome ko gleda da je experience koji doživljava jako dobro. Yes, da, i ako ga ne uradiš kako treba, on će da primeti da to nije nešto, dobro. Da nešto nije dobro. Ali niko zapravo ne zna šta više, zapravo podrazumeva radi. Da, više to, sad, mislim, jedan disclaimer, ono, kao, znaš, kao, obrati se lekaru i farmaceutu, ali ovaj, više to nisam ja odavno, mislim, znaš, nego je to sad neki tim ljudi, tako dalje, tako dalje, ali, mislim, ono što je tu dragoceno, zapravo što je to od starta bio tim, čak i iz vremena fakulteta, znaš, kao kolega moj koji miksuje sve to kao u suštini, kao i dan danas sve te stvari koje kao ja radim, odnosno mi radimo kao tim, mi smo kolege iz klase, mislim, znaš, tako da to od starta krenulo kao neki ono mali tim, ono, dva čoveka, pa se onda on punio s 3, 4, 5, 6, 7, 70, ima, ne znam, u zavisnosti od perioda godine između 12 i 15, znaš, mislim, što nije malo, znaš, mislim, za tu vrstu profesije baš nije malo. Ovaj, ali da, mislim, to sad možemo pričamo dve emisije samo na tu temu, mislim, ne znam kako to ljudima zanimljivo, vjerojatno nije, ali kao, naš posao je da budemo nevidljivi, aj tako kažemo, mislim, kao i VFX,
Znaš, VFX je tu da bude nevidljiv. Ako, ti, ako je vidljiv, onda nije ako, dobro. Da, to ti kažem, ako je VFX tu da ti vidiš da je to VFX, a ne nešto što ti veruješ da je realno, ali tako, onda, brate, nije dobro VFX, mislim, znaš, ovo je isto to. Znači, ti moraš sve vreme, znaš, mi imamo samo dijaloga, sve ostalo je izmišljeno, napravljeno nule. Znaš, mislim, to ti je ono, svaki film je kao animirani. Znaš, ljudi mi sad neka razlika među animiranog filma i igranog filma, nema nike razlike, brate. Mislim, još je gore ovo igrano, zato što taj dijalog snime na setu, pa mora da se no, to čisti, da se, samo da se izoluje od svih, ono, od svog džubreta koje je snimljeno okolo. Dok on je vrlo to snimiš u studiju, pa je mnogo lakše, znaš, ali u suštini sve ostalo oko toga je isto. Znači, svaki zvuk koji mi doživimo kao realan, smo mi dodali, napravili, ono, izbalansirali odnosu na sve ostalo i tako dalje. Znaš, jedan onako dosta pipav, mukotrpan posao, ono, znaš, jako puno se radi, mislim, vremena treba onako i koncentracije i svega i svačega. Posebno samo ako to radiš čovjek. Na nivou na kojem da, to radiš. Da, samo ludi ljudi mogu se baviti, ja to potpisujem. To ne može neko da bude normalno, mislim da bi to radio. Vidi, dok je naš zajednički prijatelj Bodi snimao svoj prvenac, ono što sam shvatio iz razgovora sa njime je da se, svi ljudi koji su uključeni bili u proces, da tu niko nije normalan. Pa dobro, počeš da. Od njega. Ne, normalno, pa dobro, to sad, to je inače tako. Malo se to sad menja, znaš, malo tu sad kad je malo više, kad su leteli novci, malo ima i to momenta kao da si nenormalan, malo bi pare, ali to vreme nije bilo ovog drugog elementa, nego je bilo samo nisi normalan. Ja, skupi se imaš... ekipa ljudi koji ono, cene nešto i, ono, znaš, kao nije bitno da li ćemo mi nešto da zaradimo od svega toga, bitno pa, da mi to napravimo. Ne, kažem ti, toga je sve manje i manje, to potpisujem, ali ima ga još uvijek. Ja mi sad snimam nešto na tu temu pričati posle, ove, koje malo po tom. Jednom principu starinskom koji jako volim. Ali ove, da, to je manje više naš posao. Pa sam mi sad, znaš, da ti završim liniju s tim poslom, zato što da ne bi previše ostali na tom, znaš, mi smo ono rasli, ja sam krenuo, mene, Miće Zajec, mi profesor fakulteta zvao, kad sam bio, kad sam pisao 4. godinu fakulteta, i rekao, je, kao bi ti da radiš kao ove, jedan velik film, koji ja bi montirao kao sliku, i bio bi supervizor za zvuk, kao ti bi suštinski radio zvuk. Ja kažem, dobro, ko sa mnom? Pa ti je kao, aha, dobro, šta? Pa kažem, s Kusturicom film. Uvijek. Ok. Znaš kao, da, sad kao za student, mislim, pa ne za student, sad mi neko kaže, mislim, znaš kao, to je ono. I ništa, i tako mi krećemo, kao, znaš, ono, montira nešto godinu dana u Beogradu, možda malo manje, onda 3 mjeseca u Parizu, miksu i to tamo je. Suštini, mislim, sve što sam ja naučio, što se to gledalo posle tiče, sam učio od njih. Mislim, od Miće i od tih Francuza i od Emira i od tako tog društva, to je jako zanimljivo. Mislim, to je kao, fakultet 5%, a to je bilo 95%. Znaš, mislim, jer su oni stvarno vele majstore, mislim, do toga najbolje. Ono, čak mi su sve kažem da je to bolje od Hollywooda. Ali taj francuski zvuk je ono po mene nešto najbolje što postoji još uvek i suštinski sam ja eto tako tim nekim zahvaljujući Mići, a i vjerojatno malo mom trudu i nekom talentu koji ti Bog da završio, tu da sam završio, i onda su tu zapravo kreće da se znaš, ono, malo eksponencijalni rast svega toga. I onda neka radio drama koju sam napravio na drugoj godini fakulteta, dobila neku nagradu, najveću na svijet za radio dramu. To je kao neki, ono, Pritalija se zove ta nagrada, što je zapravo neka vrsta Oscara radio svetu, to iste godine se desi. I je bio. Čulo se. I sad onda kao fuf, kao ti negde nastaviš, znaš, kao dalje. Ali sam ostao ovde, znaš, je tada bila ideja zapravo Gojko Adžić, moj super drugar, on je tad, moj njegov plan je bio da idem u London, on otišao među vremenu za državljanstvo za 3 godine, vrlo brzo, ali to bio neki program eksperimentalni britanske vlade, da to nešto uvozi talente i tako dalje. I onda sam i ja trebao da odem zajedno sa njim, na kraju nikad nisam otišao, spalio sam ga. I ostao sam ovde. Nekad mi je žao, nekad mi nije žao i tako, kako koji dan ustanem. a u kom trenutku se, mislim, znam u kom trenutku se pojavljuje, ali na koji način se pojavljuje sindikat? Pa sindikat se pojavljuje tako što smo Ognjen Janković i ja drugari s fakulteta. Mi smo iste generacije, mi smo pisali obojica faks 99. godine, on je studirao neku produkciju, da li filmsku, ja mislim, ili pozdrav, slagaju ću te sad, filmsku. Studirao filmsku produkciju, ja studirao zvuk, pa smo to slušali neke predavanje zajedno i tu nešto kada se družimo. I to je bilo to, znaš, sindikat je nastavio 99. ali sam se ja priključio bendu neke 2000, na primjer, treće, mislim. Na drugom albumu, ma to je to, znači na drugi album, tu sam ja krenuo da petljam, onako ozbiljno sa njima. I šta je bilo tvoj ulog?
Pa moja uloga u startu bilo to da nešto kao malo vidim šta ćemo i gde ćemo sa tim nekim stvarima koje su oni već kao muzički pravili bili, pa onda zapravo se to prvo brzo preraslo u to da ja pravim, mahom ja pravim muziku ili kao pravim zajedno sa nekim od njih i tako dalje i onda to je to. A onda postaneš deo benda, pa onda ti uloga sve, brate, mislim, ono, znači, kao, nema tu, kao, znaš, kako mi to kažemo, to je sindikat, znaš, tu nikad nisi vidio nigde da je potpisano ko je šta radio, znaš, svi radi, svi sve, kao, iako nije često baš tako, ali na kraju dana ipak jeste, kad pogledaš neki onaj najširi time frame, tako je. Ima taj moment, ja obožavam Hladno pivo i Mileta Kekina, ima taj moment u jednoj od njihovih pesama kad ono, ide taj neki deo gde ekipa prilično ozbiljno svira i u jednom trenutku kaže, jel možeš ti sad napraviti da ova stvar bude onako malo bolje? Mogu. I kreće bolje. Naravno, mislim, kao, znaš, to je produkcijski add-on, ali kao taj moment gde zapravo par puta mi se to dešavalo, kao ja nemam neki preterano dobar sluh, nikad nisam to ni razvio, prvo su mi rekli da ga nemam uopšte, onda se ispostavilo da je nemoguće da ga nemam zbog nekih drugih stvari, ali nikad to nisam razvijao, ne znam jedan instrument da sviram, niti bilo šta, osim Višnjičica Rodorodilo, to znam na pamet, jer je to bilo to je bilo škola, ali bukvalno sam u nekoliko navrata imao prilike da vidim kako izgleda proces nastanka pesme od prvog trenutka i zabeležene neke melodije nečega do trenutka kako to izgleda kroz faze do onoga što ti čuješ kao krajnji slušalac i to je jebeno impresivno. Znači čak i u nekim uslovima koji nisu sad, ne pričamo o nekoj produkciji, pričamo jednostavno proces s koje to prođe, znaš kao, i ono prvo je lepo, jer je lepo, da nije lepo, ne možeš ti da ga napraviš. Pa ne, zašto u tom prvom se nalazi emocija, znaš, to je ono, tu moraš da nađeš emocija, onda posle toga juriš sve drugo. Što bi rekao taj... I juriš sve drugo sa idejom da ne smaš da uništaš emociju, znaš, mislim da ti je to što bi rekao taj jedan moj poznanik, čiju sam muziku tako ispratio, kaže, vidi, ja sam ti napravio ovo, a ovo ostalo, to ti je sve oprema. Pa ne bi se složio, ali da, ne bi se složio s tim, ali sve to na kraju čovek, a je li da može opremu, to onda bi sad neki artificial intelligence. Ne, kao oprema, kao dodatno oprema na kolima. Da, da, to, dobro. Ovo ostalo, to ti je onako, to je da ga napuca. Nije jednostavno, u startu imaš emociju, onda posle toga nešto ti praviš i onda mora da na kraju znaš samo da to sve što si napravio, ta oprema, ne sme ovu originalnu emociju da nekako zamaskira, prekrije. Pregazi, da je stavio drugi plan, kako god ćeš, mislim, eto, to je neko jedino ograničenje. I ono što je zanimljivo, to je moj super prijatelj Nemanja Musurić, kompozitor, primetio, znaš, kako meni kaže, čeče, kaže, to od svih stvari života koje si radio, tu si radio s najvećim lakoćem. Sve oko sindikata u suštini bilo meni jako lagano, a zapravo na kraju možda imao najveći impakt, ono, kao od svih tih stvari, znaš, mislim. Što je vrlo zanimljivo. I vraćamo se na onu Semuravsku čuvenu koja je to u stvari. Znaš, da negde kao, tek kad se potpuno opustiš u nekom procesu, znaš, i naravno imaš jednu disciplinu samo u tome, i da ta disciplina je opuštena, zapravo onda daju na kraju dana jedan rezultat koji je impresivan, mislim, u suštini. I naravno, jedno zajedništvo koje tu sad, bez toga ne bi bilo ništa, mislim, znaš, nemoš ti to sam. Bio sam na ovom poslednjem koncertu u Novom Sadu, sa nekim društvom, i sad, znaš, ne mogu kažem da sam ispratio sve, jer to je ono, imam taj period odrastanje, početak 2000-ih, sve to što je tada se nikad značio, pa sam onda imao jedan period kad sam slušao redno, pa onda imam neki gap kad nešto i nisam slušao, pa je onda iskakalo s vremena na vreme po neki single i to, ali kao, znam 80%, pa 20% hvatam na ritam, ono, otprilike. I sad, ne mogu ja da kažem da se 100% slažem sa svim o čemu se tu priča, ali jedna stvar koja je uvek meni bila tu neverovatna je to zajedništvo jednog ogromnog broja potpuno drugačijih, različitih ljudi, i druga stvar, ta količina energije koju to odašilje ka toj publici. Pa ne, mislim da sve je to potpuno, znaš, ja nešto ne idem redovno na koncerte više, evo sad ću ja se radim na Tašu, imamo koncert na Tašu 6. meseca, ne znam koje to, šta je to, ja napravim na taj prema junu, u juni imamo koncert na Tašu, ali tako da mislim da ću tu definitivno se pojavim, ali nešto, ja više nemam energije, znaš, pa ne bi da upropaštavam njihovu energiju, ali generalno
Ovo, da, to je spektakularno, bre, brste, lud, bre. Znači, mi imamo 44 godine, neki od njih imaju 43, neki 45, neki 46, mislim, znaš, da sad ti s tim godinama imaš dalje turnu iskrenu energiju, brate, ja sam to vidio samo na koncertima Whitesnake-a. Svarno, Coverdale je baš lud. Znaš, kao, to sam samo tamo video da u tim godinama, i boga mi ne tim, nego dosta poznim godinama, to i dalje funkcioniše besprekorno, mislim, znaš. Tako da, ovaj, to je genijalno, čuti, to je sve odlično, to je baš onako, onako, jedan divan moment u životu koji nije samo da je bio, nego još uvek, mislim. Sad, naravno, ima neke svoje razne faze, ovakve, onakve i tako dalje, ali, znaš, to je... Mislim, zadivljujući da jedna grupa ljudi uspeva da opstane, pa tamo da ne radi ništa toliki broj godina, ne znam, a kamo da nešto radi i da to čak ima i da, mislim, ne čak, nego da dopire do nekih ljudi na neki, ja se nadam, pozitivan način, a da, znaš, da ta ekipa ostaje tu, takva kvesta. Mi smo to neko društvo koje je išlo, mi smo to objašnjavali rečima, idemo da slušamo društveno angažovanu poeziju. Pa dobro, da, pa eto, jeste. Sa jednom dosta dobro. Pa da, znaš, sad imaš to, znaš, pošto je to onako dosta široko i dosta onako beskompromisno, znaš, pa kad je neka stvar beskompromisna u najvećem broju slučajeva, znaš, onda naravno da ne može ti se do kraja, da ti se baš sve svidi svaki put i tako dalje, znaš, ali nije to ni ideja, mislim, znaš, nego je negde ne samo vezano za nas, nego vezano za sve. Znaš, ako čovjek ima kritičko mišljenje, uvijek će negde reći, dobro, slažem se s ovim, do nekog dela su ovde nešto, znaš, nikad, nije nekog najteže, znaš, imaju oni testovi koji se uvijek pojave pred neke izbore, kao nađite sebe na političkoj mapi, to ti on Amerikanci uvijek, znaš, ovim našim MVO-ovima, neki testovi, onda oni to ono zaspu internet i to oni da popunjaju svaki put. I onda uvijek nađem neku stranku, mahom istu neku, ili iste neke dve se šaraju, gde sam najbliži političkim pogledima, ali se poklapam prije 41%. Znaš, tako da ja nešto, gde se ja poklapam, to je 41%. I kao to je ta onda druga, koja je na drugo plasirana, je neka dijametralno suprotna od ove prve, s kojom se poklipam 35%, ali vjerojatno na nekim potpuno drugim pitanjima, razumeš? I onda kao, znaš, eto, to sam ja, na primjer, i kapiram da mnogo takvih ljudi ima. Mislim, kao, znaš, vjerojatno ne većina, da se razumemo, ali opet dovoljno velik broj ljudi, znaš, da ću ih kao pozvano po dobro, kao što sad imam pravo da mislim, jer... Dobro, ima značajan broj ljudi koji uvek kada ono analiziraju kažu ja nemam opciju. Dobro, da, ne, mislim, pusti to, to je neka, to je sad neka tužna tema i tako dalje, ali generalno nije čak vezano to da li imaš opciju ili ne, nego zapravo je pitanje da li si ono, znaš, kao što bi rekli Amerikanci, out of the box ili nisi, znaš, a ti čim si out of the box, ti već ne možeš da se nađeš, jer ovo su sve ono pre-packed products. Što bih rekao, ja, moj prijatelj, kad jednom otvoriš kutiju, treba ti veća kutija sledeći put. Znaš, ima slovo sve instant, onaj stepso kić iz 90-ih, sa više ukusa, znaš, mislim, to na kraju dana nije soki, znaš, i onda je to problem, tako da... Rekao si kako je izgledalo tvoje prvo iskustvo rada na filmu i to poverenje koje si dobio od profe, koje je sigurno... te ono obeležilo i dalo ti, osnažilo te da kreneš ozbiljnije da radiš to sve, potrefilo si sa nagradom, što je super. Ali onda kad pogleda neko tvoj IMDb o kome ti ne vodiš baš pretarano mnogo računa i nema tamo baš sve što si radio, ali i ovo što ima, i ovo što ima je, mislim, ogroman broj svega i u jednom periodu se sećam kad sam pričao baš sa Bodijem, kad je krenuo u celu priču, ono, ima dobra ideja, dobar koncept, zaokružili su oni to, ko će da se postara, to izgleda kako treba, Roga i njegova ekipa će se postara da to izgleda kako treba, pošto mislim kao, brat, svemir. Ok da snimaš melodramu u blokovima, u redu, ono kao, ali svemir. A kako će se postara da to zvuči sve kako treba, i on mi kaže šta je dogovor i ti je kao... Dobro, ja znam da on to radi, ali ko ne znam sad neke detalje. I on koji mi kaže, brate, sve što, manje više, sve što zvuče kako treba, je prošlo kroz njegove ruke, odnosno kroz njegov studio. I onda krenem da kopam i skapiram da je to tako i za kratke stvari, reklame i sve ostalo, ali da ste vi bukvalno ono, mašina i da tu naravno ima stvari koje te lože i koje radiš i zato što te lože, ima i stvari koje radiš samo zato što si profesionalac i treba. Pa ne, znaš šta, da ti kažem, da skratimo tu priču koliko god je više moguće, znaš, ja sam negde 2010. smo se mi selili ili 11. nije ni važno, iz jednog u drugi studio i meni tada je bilo malo muka svega toga, ja sam bio u fazonu, brate, udarali smo plafon, ono što se tiče, ono, kod nas, moramo bušimo dalje, znaš, moramo da idemo dalje,
Međutim, da li tad nisi imao dovoljno energije, dovoljno pameti, dovoljno mudrosti, dovoljno ne znam čega već, muda ja sam sigurno, ali ovo prvo možda nisam. I mi smo nekako ostali dalje da radimo ove lokalne stvari, regionalne, šta god, evropske, nije bitno, znaš. Ima tu lepih iskustva, mislim, znaš, tipa to, miksovati neki ono film u dvorcu Luc Bessona u Normandiji, mislim, to onako dosta zanimljivo iskustvo, mislim, kao i ovo sa Kusturicom, kao genijalno potpuno i tako dalje. Ali sve to na kraju nije bilo to što sam ja hteo, ja sam hteo da mi radimo američke sve, jer je, znaš, to je ipak industrija, mislim, u smislu kao to je, znaš, to ne znam previš, pa to je NBA, pa da. Tako da smo, evo, uspeli, Bogu hvala, pre nekih, na primjer, 4 godine, smo ušli u taj neki voz. I evo, još uvek smo u tom vozu i taj voz ide. I ti si sad član. Mi smo u tom vozu i to ide, sad krećemo da radimo dve neke serije nove, to je jednu drugu sezonu, jedne stare koji ide na MDB-u, jednu novu koja počinje se snima za 2 nedelje, jedan sci-fi koji se snima u Beogradu i tako dalje. I da, umeđu vremenu sam ja postao, pošto sam ispunio neku kvotu, koja uopšte nije mala, broja sati emitovanih na američkim broadcasterima, tako, ili streamerima, tako da sam jedan voting member of, baš nacionalni član, znači nisam internacionalni, nacionalni član, mogu, mislim, ne da mogu, nego glasam svake godine. Za Emmy, a? Da, sad sam se prijavio da glasam i za neki LA Emmy, koji je nešto mnogo manji, žanrovski orijentisan, šta god, mislim, imaju jednostavno da se prijavljamo kod dobrovoljice za sve i svašta. I žao mi je što to počeo kao COVID, znaš, moje članstvo je mi nekako malo manje više korespondiralo sa početkom COVID-a, ali proći i to, tako da mislim sledeće godine se spremam da dodelim nagrade, odem, kao, znaš, pa da budem, da malo vidim, da osetim i to kako to izgleda live, mislim, kao neko koji ipak glasao te ljude koji će dobiti nagrade, kao, znaš, kao. U tom periodu pre nego što si krenuo da radiš američko tržište, pričat ćemo i o tom jer to je wow, ali u tom periodu pre toga prosto radiš sve te stvari koje te na kraju preporuče i gradiš taj svoj CV i portfolio bez koga tako nešto ne bi bilo moguće. Šta su ti bili najinteresantniji projekti koji si radio? Ne moraju da budu najveći, ali ono što je tebe najviše radio. Ne, mislim, sad znaš koliko je toga bilo, to znaš, mislim, neko nešto ću zaboravim pa će neko se naljuti, ali se sećam ovo poslednje. Ja Charleston Zvogljinku jako puno volim i žao mi je što to nije uspelo da ima neku veću nešto više da urade napolje, tako da neki stice kretenskih okolnosti, ja mislim da je tu bio To je baš bilo nesvakidašnje u svakom smislu. Jeste, u svakom smislu, da, pogotovo u to vreme, znaš, ali naravno, taj prvi film sa Kusturicom, mislim, ja gledam koje postere čuvam, znaš. Po tome, zapravo, sad sam shvatio da zapravo te postere koje čuvam, to mi je nešto ostalo drago. Onda mi posle je bio drag Montevideo, na primjer, Dvojka, to sam radio, to smo radili, to mi je bilo onako vrlo simpatično. I čak izazovno negde za ovaj naš posao, znaš. Na šta nas je preporučilo na kraju dana za ovo? Radili smo među neke koreanske dokumentarce, sam nešto išao u Koreju da predajem na njihovoj nekoj, svašta se odrešalo, to sad kad bih nema pričao o tome, to je potpuno pičvez. Ali ono što ja mislim da je negde preporučilo mene, mi smo radili, u tom trenutku smo završali, imali smo 17 dana da uradimo Kralja Petra, ovaj film, koji je izuzetno komplikovan, pošto ima gomiletinu onih ratnih scena i ne znam nije šta, i one scene prilačenja preko Albanije, tako da i u tom trenutku su ovi holivudski producenti bili u Beogradu i oni kao, šta tu radite, poruku radimo neki film, neki ratni, neko prvicijski rat, aha, kao, možemo bio malo, tako da, i sad mi nešto pričamo i u trenutku, u sred razgovor, ja kažem, ja se izvinjam, rekao, ja moram stvarno da idem da radim ovo, rekao, zato što to, rekao, premijere za 7 dana. Aha, pa kao, kad ste počeli, poruku, ne znam, pred 10, 12, ne pojma. I on je kao potpuno frapirane, pa kaže, koliko vas imao? Rekao, ne znam, brate, ima nas 5, na primjer, rekao, jednom vremenu. 5, 2, 17 dana, 18 dana, pa kaže, nema više vremena, šta radimo? Pošaljite nam sva ste radili. Znači, onda njih zanimljivo da čuje kako se radi dijalog, kako se radi efekti, kako ono, i onda je to. Ko su ovi ljudi, pobogu, šta je ovo, vanzemaljci. Tako da, zapravo, mislim, šta je pojete priča, daš nikad zapravo nemaš pojma koje ćete, ono, možda neki projekat koji niđe veze nema da te na kraju, ono... Odnosno, svaki projekat moraš da radiš kako treba. A to ti, apsolutno, bravo, baš to, znači, ti moraš, kad si nešto uzeti da radiš, da ga uradiš, jer. Znaš, te volim da, ja to volim da potencira tom poslednje vreme, ako malo terajući inac raznim ljudima,
više nego što zaista to mislim, ali negde i mislim, znaš. To u suštini profesionalizam nije da ti daš svaki put 100%, to je nemoguće, zgorećeš, znaš. Nego da daješ ono u kontinuitetu nekih 70% sfera. Da ne ideš ispod. Pa da, znači nivou. Ne ideš ispod nečega, pa ćeš onda već, ako si malo više inspirisan, dodavati neki bonus na tih 70%, 5%, 7%, 3%, 10%, 15%, 20%, nekada, Boga pitaj, ali mora da znaš i ti i cela ta tvoja ekipa koja radi da ispod tih 70% ne sme. I u nekom vremenskom okviru. I to onda vas definiše kao ove ljude koji se bavite time profesionalno i koji imate sistem. Znači, sve što nije to, jer pazi, znaš, ono, amaterizam je divna stvar, ljudi mahom mešaju amaterizam i diletantizam, to nije isto, amaterizam je iz ljubavi, tako. Znači, nešto iz ljubavi, ali nisi, znaš, nisi u sistemu. Ja amater možda napravi bolju stvar od profesionalca, ali samo jedno. Odnosno, sledeći, amater ne može da, ono, da deliveruje on demand. Pa ne može, nego on napravi jedno mi se bavio time ko zna koliko, ono, radio nešto 5 godina umesto godinu dana, ili radio nešto godinu dana umesto mesec dana. I uradio je to. I može on i sledeći put, ali za 10 godina od tada. Znaš, mislim, ne može sledećeg meseca. Znaš, ne može ono svaki dan i sled, ne može da to radi kao neku vrstu, ono, znaš, profesije, da kaže, dođu kod njega industrija. I kao, pa da. A ako skapira da može, onda mu to postane profesija, pa više pa nema. Pa dobro, da, i onda više, da, pa bukvalno, i to je tačno. Znaš, mislim, tako da, ja ništa protiv amatera, čak, mislim, ono, naprotiv, ono, baš ih volim, ali kao, znaš, to su dve potpuno odvojene, znaš, kao u sportu, ono, znaš, potpuno dve odvojene kategorije. Znaš, ono. Koje mogu nekad da se sretnu, pa a obično... Pa ne, mogu, ne, naravno, i treba da se sreću, nije ništa sporno, znaš, samo su to dve stvari, kao, ja mislim da za neke. Znaš, ovo kažem, znaš, vidim kad neko od ovih mlađih ljudi krene da s nekim svim amaterima radi neki projekat, ja kažem, super vam je to, jer mislim, skupili se svi zajedno kao neki entuzijasti, ali morate imati bar jednog, ono, koji znaš tu, koji znaš šta radi, jer inače će tići sve dobro, ga razumeš, mislim, znači, to je ono, ili ćete završiti nešto za 5 godina, mislim, umesto za 7 meseci, znaš, tako da, možda ja nisam upravo, eto, šta ja mislim na tu temu, tako da. Ono što isto želim da te pitam već dugo, posebno zato što je u pitanju jako specifičan posao za koji ne postoji škola za to što vi radite. Ok, postoji, ali to je samo mali deo. Jeste. Da neko postane upotrebljiv član takvog kolektiva, to ima mnogo kilometraža, ima mnogo stvari koje moraju da se probaju. Kako je uopšte izgledao taj moment u kome ti praviš ono tim oko sebe? Ok, imao si taj neki nukleus koji je sa fakulteta i od tih nekih ljudi sa kojima si već radio. Znaš kako, da, znaš kako, mi smo na kraju, evo, mislim, meni su neke stvari, kao, kažem ti, taj segment mog života je vrlo važan, ali je 1/7 svih stvari koje radim, pa bih volio da popričam ovim drugim, znaš, ono. Ali, nekako mi ne draže kad mi dođu neki ljudi, bio mi Nikola moj koji radi to sa mnom već jako dugo, pa je bio zaposlen kod mene, pa sad polje saradnik, pa ovo, pa ono, tako da radi, oni su neke razne stvari, onda meni kaže, brate, sve što sam učinio, čuo sam od tebe. Znaš. I onda se ti malo zagrcneš, znaš, zato što to kao jeste ti prijatno. S jedne strane, a s druge strane, malo si u fazonu, brate, znači, moja odgovornost je povelika. Mislim, znaš, kao. Jer on će ti to reći, a neki drugi ti neće reći, ali to je istina. Hteli, ne hteli, znaš, zato što smo mi tako napili ceo sistem u suštini, Pera, moj kolega i ja, da stvari, znaš, shvatili smo da je najbolje da svi ljudi koji dolaze nauče taj neki naš sistem, kako mi radimo, a taj naš sistem je taj neki adaptirani francuski sistem i to je to, mislim, znaš, i onda ti zapravo možeš da budeš super, hiper, mega talentovan, ali ako nisu u našem tom sistemu, kako mi to postavljamo, džabe ti, znaš, tako da, to je. Znaš, koliko je neko voljan da zapravo, znaš, ne, talenat se podrazumeva. Ali znači, imaš to taj moment da ako nemaš sistem, onda nemaš produktivnost. Ne, ako nemaš sistem, nemaš ništa. Onda je to incident, a ne pravi. Ne, ako nemaš sistem, nemaš ništa. To znači da ti moraš da mikromanadžuješ sve. To nije, šta je to nema veze s mozgom. Razumeš? I mislim, neću da kažem da ja tako nisam radio jako dugo. Jasno, mislim, svi smo. Znaš, ali kad shvatiš da to više ne može, zbog razne nekih stvari, onda u tom sistemu mora se zna ko šta kako radi. Naravno, za sistem je ko može što napređuje, ne znam nije šta, ali kao,
ne može ono, znaš, svi smo mi počinjeli kao one man army, znaš, ono kao to je... Ono, i taj moment, znaš, ja to često kažem. Ali moraš vremenom da skidaš jedan deo po jedan, jedan po jedan deo tog ono, oklopa koji imaš i da predaješ nekom drugom. Ja često kažem to ljudima, kao koliko god bio briljantan, a ima beskreno briljantnih ljudi za razne stvari, kao koliko god bio briljantan, ti jedan si konačan resurs. Kao, ne, možeš da ne spavaš neko vreme, ma, kad si mlad, možeš, ali to i dalje 24 sata. Tako je, tako. Ako ti treba 36, ne može. Ma nema šanse, znaš šta vidi, mislim, ja i dan danas, znaš, kad kao sednem pa sam malo ljut, budem u fazonu, e, brate, kad bi ja sad ceo, ja bi ovo sve malo bolje. Znaš, ali... Ali ne bi... Ali ti ne bi mogao sve. Pa to ti kažem, znaš, mislim, ali znaš, ni u tome poenta. Ja bi svaku znaš, ovu stvar malo znaš, kao, bolje, pa mislim, ali ne mogu bolje, sve. Pa drugačije, sad, znaš, drugačije, sigurno, znači, sad, ali to bolje ili nije za mene bolje, za možda nekog nije bolje, ali nije bitno, ali, ali poenta u tome što nije, da to moraš nekog u glavi da razglediš. Mislim, nije, nije lako, ali kad to uspeš u glavi da otkačeš kao komponentu i kažeš ne, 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 ono, ti više nisi ti, a to nije pesam bilo dometa, nego, ove, nego rečenica, znači, znači, nego ti si sad neki brend u suštini, a pod tvojim brendom je neki, neki tim ljudi koji tu sad izbacuje pod tim brendom nešto, znaš, i sad više nije ono, znaš, Christian Dior, više nije on, jel tako, je neko, jel tako, nego on je umro, verovatno, ne znam ja šta, nego neki ljudi koji stoji za tog brenda. Znaš, i koji isporučuju sve vreme nešto što ima veze s tim brendom, de, zato što je neko taj brend uklavirio kao ne znam šta. E, to ti je to isto je to. Isto je, potpuno, mislim da nema nikakve razlike. Znaš, tu ima neka vrsta, mislim, sad tu teško objasniti, ali ovi neki producenti retinska, znaju šta je to, znaš, nešto tu što je, oni kažu, aha, ne mogu ni baš dobro da objasnim, nisu edukovani dovoljno na tu temu, ali kažu da, da, tu ima nešto što nama prija. I dođu tu zato što im tu nešto prija. Ne u, i u procesu rada i u tom nekom finalnom rezultatu. I to je to. I ti si samo tu onda da, da na kraju taj brand ostane takav. I da taj proces ostane kontrola takav. Kontrola kvalitete. Pa da, da ostane i proces i da ostane taj neki, kako ti kažem, da ti, tako da u stvari mnogo više negde ti je posao ne konkretno na nekom projektu, nego u tome kako ćeš edukovati neke nove ljude koje dolaze. Ono što sam isto hteo da te pitam je, obzirom da ono, ti si krenuo time da se baviš onog trenutka kada je to počelo da se pojavljuje kao mogućnost profesije. Jeste, da. To je onda podrazumeva da naravno u hodu učiš stvari i učiš stvari najčešće od drugih ljudi. Nekada ono kažemo kradeš znanje od drugih, a vrlo često i oni kada vide osobu koja je spremna da upije, koja ima talenta i cima se, su više nego voljni da to podele. Ko su bili najvažniji ljudi, najvažniji trenuci za tebe da se ti ono, razviješ u ovo što si danas? Pa, znaš kako, svi su bilo raznih ljudi, mislim, bio je taj ono kao ćale moj koji je kupio kompjuter, a nije izlio ploču, je, mislim, kao, znaš, ono, koji je ono, kupio neku Gravis Ultrasound, neku crvenu karticu, ovako veliku, koji je išlo taj kompjuter, znaš, kao. Pa onda je bio taj neki njegov kolega Zoran Ivković, koji je ono me vodio na Radio Beograd kao klinca, razumeš, pa sam se vrlo brzo snašao tamo i tako dalje. Pa ne znam, onda naravno, ono, i Zoran Jereković koji je pozvao moju majku telefonom, to je s kući, ona se javila i rekao, dođe da upiše fakultet. Richard Merz, šef katedre koji mi nije dao da se ispišem posle godinu dana. Iako sam hteo. Znaš, hteo sam da se ispišem posle godinu dana, nije mi dao da se ispišem. Onda naravno, mislim, Miće Zajic, koga sam ono, zahvalan, ono, nenormalno, razumeš, u svemu tome. Onda, ne znam, cijela porodica Kusturica, mislim, koja me, ono, bukvalno, ono, prihvatila kao člana porodice, mislim, godinama. Ove, i dok smo radili zajedno i posle kad nismo i tako dalje, onda celo to da društvo iz Francuske, ono, gde je Bruno Trija čuveni njihov mikser i tako dalje. Moje kolege s klase, Aleksandar Perišić i Nemanja Musurović, moje kolege s kojim radim i dan danas. Tako, to se možemo nabrati do prekosutra, znaš, ali kao razni neki ljudi, znaš, ono, kao, koji su ti bili i od ozgo i od ozdo i sa strane i sa svih, znaš, mislim, tako da ne učiš ti samo od nekog ko je tu namešten da bi od njega učio, nego i od onih s kojima radiš. Da, imaš naravno uvek taj moment pa da nije sve do struke, nešto je i do odnosa, nešto je ma, i do... Ma nije, ma sve je do odnosa. Mislim pa kraju, vremenom dođeš do toga da je sve da ne, do odnosa. Ja mislim da ne kreve sve do odnosa. Sve je do odnosa. Jer ovo prvo, kažem ti, nije naše. Znaš, ovo prvo talent ti je Bog dao tebi samo da ga ne zapostaviš, da ga ne propastiš. Radne navike, da ih nemaš, ne bi bio tu gde jesi. Tako da na kraju dana odnosi su jedino što je ostaje kao neka vrsta ono nepoznatog.
Znaš, ovo dva su poznata, jedno je tvoje, drugo nije, odnosno prvo nije tvoje, drugo je tvoje, a treće je opšte, pa sad tu kao kako se ko... Kako isprepleti. Se ko ispada. A, taj moment kada ti šalješ šta ste uradili za 17 dana, vas petoro. Dobro. Šta se dešava nakon toga, osim što sve to ovi ljudi nisu normalni? A ne, što proti mogu... stava, krećemo da radimo jednu seriju, po drugu, po treću i tako. A kako ide taj proces? Je li vas oni na neki način ono, uvode, testiraju kroz proces? Ne. Pa mislim ne. U suštini je to što smo mi postali bilo dovoljno, onda je bilo okej, okay, kao ajde vidimo, kao ajde radimo, kao to je to, nema to šta, mislim. Vidi se tu vrlo jednostavno da to može da isporuči, nije to. Smo radili to, mislim, taj proces je dosta, znaš, kad je on u sistemu američke televizije, nema tu mnogo vremena za neko filozofiranje, znaš, to zapravo u jednom vrlo malo vremenskom periodu ti mora izbaciš jako puno toga. Znaš, mislim da je Turnover poepizodi 10 radnih dana. Znaš. Za seriju. Za seriju, da. Znaš, to je onako, dosta, nekad čak i kraće, znaš, to je dosta brzo. Znaš, a pogotovo što oni vole, pogotovo televizije njihove, ono, pričamo o broadcasterima, znaš, ono. Oni vole da imaju po 16 epizoda u sezoni, 13, nešto, nije kao ovde, ono, kao 7, 8, 9, Europa, ono, BBC, 6 komada, ma ne bre, nego ono, rokaj, bato, razumeš, znači, znaš, i to onda, to stvarno treba da si lud, je, da to možda izbacuješ, ono, pa to ono što pričali malo pre, znaš, to je najvažnije, da to sve bude dobro i da izlazi u tom nekom rasporedu iz Excel tabela kako tamo piše, je, sa naravno nekim slipom dan, dva, gore, dole, ali kao, znaš, to je to. I šta je tu bilo najinteresantnije što si radio? Pa ne znam, nemam pojma. Mislim, meni, trebalo je skupiti te ove sate letenja. Meni jedno, nekima nešto drugo. Ne znam, meni, ja volim te neki ono, koje su nivice treša. Pa ne, meni uvek neće zanimljivo je to da se ja nešto zabavim da gledam, da sam ono, brate, ovo realno, razumiješ. Tako da ja volim neku seriju koja, o Bogu hvala, imaće se drugu sezonu, zove se Almost Paradise, to je genijalno potpuno. To je snimano nešto na Filipinima. I pritom je potpuno sve nenormalno. Glavna glumica je ćerka rođenog brata sultana od Bruneja. I onda meni je bilo, znaš, ja volim te neke bizarne detalje koje sam ja nahuvao za vreme COVID-a, tako što zovem telefonom da objasnim da se zatvori u garderober i da se tamo uradi ADR za scenu. Znaš, mislim, mene to loži, znaš, tako te neke pizdarije koje se dešavaju usput. Znaš, kao, znaš, tako neki punk u nekom sistemu ozbiljnom, ali koji je morao, prosto tako je bilo vreme. Znaš, tako da, a ovi moji ipak vole, ne znam, nešto drugo. Ima su ta neka serija Leverage koja je super, mislim, to je neka stara serija sa TNT-a koja je sad ono kao Leverage 2.0 i evo, to smo radili prvu sezonu, imao 60 epizoda, ide na IMDb-u i sad evo druga sezona počinje se s njima, pa mislim, ove nedelje u New Orleansu, imaće 13 epizoda, tako da evo, to ćemo da krenemo uskoro da radimo i to drugu sezonu i to se svi evo radujemo, tako da ima tu svašta nešto. Ima sve neki sci-fi, mislim, to mi u stvari možda najzanimljivije, oko Leverage-a, ja sam inače ono, treki, onaj, ozbiljan manjak, ovo se ložim na Star Trek i to sve, i ovo i cela ekipa oko Leverage-a je zapravo dobar deo ekipe koji je oko te serije je društvo iz Next Generation, tako da je kapetan Riker, koji se zapravo zove Fraser mu je prezime, sad sam mu zaborio ime, je režirao recimo dve ili tri epizode, pa onda ne znamo i Jordi, čuveni iz Next Generation, je glumio dve epizode i tako, mislim, još, i onda je meni to bilo onako, wow, kao nešto, to sad nešto. Radiš ljudima, brate, na koje se odljepljivo kao klinima, i dan danas, brate, to gledam sve ako manijek, razumeš, mislim, ali stari Trek. Ovi novi, kad se povijem, sam zvonio, ovo ne veze sa Star Trekom. Orbil je veći Star Trek od Star Treka. E sad, to je, sve vreme pričamo o jednom delu tvoje ličnosti, ok, i taj moment sa sindikatom koji se dobro, dotiče sa tim, ali se i ne dotiče. Pa i ne, mislim, dotiče se, ali ne, realno ne. Ti si, kao što sam na početku rekao, čovek koji mnogo voli sebi, komplikuje život i radi mnogo različitih stvari, proba, eksperimentiše. Pa da, nešto ono, proba, da, baš to. Ne znam, ono, ajde, završite, izvini, prekrasno. Htio sam da te pitam, znači ono što ja znam da si se igrao, a da to nije bila baš igra, to je bio taj deo kada si preuzeo ulogu producenta za Edelweiss Rising, da. Koji je, mislim, ono,
Bodi sve vreme, pošto jeli, to je Bodi ide okolo i priča da je film bez veze i ono, nemojte ga gledate i to sve. Da. I kad sam ga pitao, pošto sam 4 puta uspio da promašim da ga gledam ovako jer sam bio negde po svetu, kad sam ga pitao kao brate, hoće bude neka projekcija za nas što smo sve propustili, imam je poslao link sa torrenta. Eko, brate, ja da sam teo Gajbi da ga gledam, gledao bi ga Gajbi, to treba se gleda u bioskop. Yes, i na film. Kraju sam ga gledao u bioskopu. To baš film za bioskop. Bio je onaj neki period tipa 7 dana kada je u jednoj od malih sala u kombo dvorani bilo. Da, oni imaju tu neku srpsku salu, šta god to bilo, i onda tamo puštaju domaće filmove. Da. I otišao sam sa tadašnjim devojkom i kao, ono, sa njegovom pripremom gde me ono sve vreme mi je spuštao očekivanja, došao sam, pogledao sam i zvao sam ga i onda sam svašta rekao i kao, brate, ovo je wow. I apsolutno, znaš, imaš taj moment neke prefinjene estetike na koju smo navikli kroz igre i kroz dizajn i kroz sve, te ti vidiš, bre, ako nešto nije urađeno kako treba. Ti vidiš ako nešto nije okej. Okay. Ja ovde ne vidim ništa. Nema toga, ne. Znači, ovo je... Naš. Pa ne, sve ću ti reći, evo ti najsvežije, mislim, sad ono ljudi nemaju pojma, ali to je, što mi nešto, ja, ni Bodruža, ni ja ne volimo da se nešto bavimo specijalno nekim, ono, eksternim PR-om i da sad, pogotovo u Srbiji, da sad to nešto, sad, ono, naš, za svaku stvar koju uradimo, da ono, u glori popunjavamo, ono, abecedu je, znaš, ali kao, ovaj, evo, krenuo nam je na Netflixu u Kanadi od 1. marta, pre toga je to bio Lionsgate u Americi, distribuirao ne znam gde, pa onda smo Amazon Prime imali u Francuskoj odmah, i to kao ekskluziv je išlo tamo, sad je na Amazon Prime u Britaniji i u Francuskoj naravno ostao, u Britaniji i u Italiji, u Brazilu je bio bioskop, ima u Japanu je bio bioskop, ima i bio još nekih preko 21 ili 2 teritorije. Plus gomila festivala. Ba dobro, da, to sad. To, ja ne rekao, ne računam, a deo pa ima nekih silnih nagrada, ne znam nešta. Tako da, vidio da ti kažem, za jedan takav film i to sve je to ludilo mozga, mislim, nešto, tako da sam ja prezadobio na storiju na kraju dana. A kako je to izgledalo? Joj, nemoj to, molim te, to je bio stres iz pakla, ali može i gore, sad sam u većem stresu, doma ti kažem, tako da, ali znaš šta je zanimljivo, recimo ja sad, na primjer, pregovaram, pošto imamo dosta tih nekih projekta, sam ja nastavio da se bavim produkcijom u suštini, i imamo jako puno projekata u razvoju, znaš, jer ljudi, ono, naš producent može biti svašta, znaš, kao, ali ja sam se odlučio da budem vrsta producenta koji u startu ima neku ideju da hoće neki kontent da razvija iz kuće. Znaš, kao, da li to sad moja ideja ili ideja nekog mog iz firme ili nekog koji nam je blizak ili ne znam ja šta, pa onda, ili naručimo nekog nešto, a ne da nam neko donosi, ono, kao, je vidi, imam ovo, imam ono. Mislim, otvoreni smo mi za to, ali neko još volimo ovo prvo. Tako da, i sad sam, evo, imam zoomove neki silni, imao sam zoom sa Sonyjem prošle nedelje, sa nekim, nemam pojma, neki Stampede Ventures, to je neka relativno nova firma, Alcon, koja je poprilično, oni su radili ono nešto na Amazonu, kako se to zove, Expense, tako nešto. Ove, i neki sci-fi, mislim, ne neki, nego vrlo ozbiljan sci-fi, i imamo, sad, evo, mislim, 6. aprila zakazan sa Apple-om sastanak za neku novu seriju, koji su sci-fi, i znaš, i oni sad su svi oni tražili da nešto vide, znaš, da njima kad dam budžet, za koje to pare, znaš, daj, kao nam zrebati, kao to, ne može se s njim zamanjati 3 miliona epizoda, kažem, brate, možda 600.000, 700, kao, oni kao, ne kažem, okej, okay, mogu vam pošaljem nešto smo radili ovde, mislim, okej, okay, nije to sad neki reper do kraja, ali da ti se steknete neki uvid pored pilot skripta, deka i tako dalje, I za sad smo imali jedan feedback koji je bio vrlo zanimljiv, da su ljudi dalje u fazonu da ne mogu da veruju i kao mogu da vide još nešto, jer ovo kao deluje kao čekaj bre, kao vi ste normalni, kao veš. Tako da vidit ćemo, evo, imamo sa Apple-om, pa sad sam zaokružit ćemo u krugu neki za mesec i po dana, mogu da update-ujem ove dole u komentarima na YouTube-u ove šta se desilo, ali mislim, što ti kažem da, znaš, nije ga pregazilo ni vreme, ni ne znam ni ja šta, to neko od 4 godine, a mislim, pregaze se vrlo brzo danas stvari, znaš, i ove... Dobro, mislim, osnovna priča je vanvremenska priča. Ma dobro, da, naravno, ali kažem ti, znaš, nije... Ali estetika koju on nosi, način na koji je urađeno... To, da. Znaš, estetiku nije nije, posle nekoliko godina ništa pregazilo, nego očigledno i dalje vrlo atraktivno, znaš, da to neki ljudi vide i da kažu, čak stani, za šta je ovo, znaš, tako da... Otvorilo je to negde, ovaj, nismo se obogatili od filma, ali nam je otvorilo vrate.
što kaže imate za CV? Pa mislim i više od toga. Da, Bodi je rekao, Bodi je rekao. Otvorila su nam se vrata definitivno svakome neki drugačiji način, ali su se otvorila. E sad naravno ti sad ta vrata možda zatvoriš, možda otvoriš dalje, možeš ovo, možeš ono, možeš što hoćeš, tako da vidjet ćemo. To je jedan od tih zanimljivih, mislim zanimljivih, onako, jedan od stresnih delova mog života, pošto je neko snimanje počinje 4. aprila, ove, jednog filma, ovo je jedan drugi koji je neki animirano hibridni, da smo potpisali ugovor sa Epic Gamesom i sa Tiratelom iz Novog Sada, ovaj, to smo već ukrenuli da radimo, pa sad čekamo da vidimo kad ćemo taj live action snimati, pošto on hibridni, pa jel imaju i ovih live action delova. Imaju jednu seriju koju treba da snimamo negde tamo od juna, jula meseca, u zavisnosti kako budu pristizale financije. Tako da u suštini evo, ove godine imamo tri snimanja i tu to ostaje tri vrlo ambiciozne snimanja u suštini. Ovaj, i možda nam se desi još jedno ludačke ambicije od onegde u decembru, a možda ono pređe na proleće sledeće godine. Tako da ušli smo negde, znaš, a paralelno pregovaramo za sve ove projekte u razvoju s nekim Šveđanima, Francuzima, Amerikancima i tako dalje. Tako da smo nekako ono internacionalizovali ovaj, taj svoj neki ono dramski portfolio, što bi rekli. I mislim, ja sam neko prezadovoljan, to nije lako, užasno je teško, pogotovo odavde kad ti nekom nudiš program, on je u zonu, what the fuck, mislim, kao, šta vi iz Srbije radite svojim sci-fi-em ili nebitno, nekom dramom, razumeš, zašto, mislim, znaš, kao, znaš, jer ono što sam javio, mislim, da ne dajem ljude previše ovde, znaš, ovo je neka ona naša interna filmska priča, ali u suštini ono što su navikli stranci da gledaju odavde, a stranci jednako Evropa, jer kao to su danas stranci, ili tako, Amerika to ne postoji, ovaj, to je zapravo taj jedan, to su ti neki filmovi, mislim, u 90% slučajeva koji su pravljeni po to nekom sistemu, malo mi da filmski centar, malo mi da centar ovaj, centar onaj, i što bi rekao moj prijatelj Mladen Đorđević, moj veliki drugar i reditelj, on kaže, pre neki dan mi je to rekao, ja sam rekao, idem neku emisiju, citirat ću te. Ovo je rekao, kaže, Evropa se valja u birokratskom, evropski film se valja u birokratskom blatu. I to je zaista najtačniji mogući, ovaj, najtačniji mogući izraz, zato što to zapravo jeste. Na kraju su tu samo važni papiri. Znaš, kao, kako si opravdao neka sredstva. Tako da, šta si ti na kraju dana snimio, pa kao sad nekog producenta, reditelja zanimio, nekog baš i ne. Znaš, kao, mislim, tako, ne bi nikog da osuđujem i to bilo šta, ali nekako nije mi to, meni nije to neki moj. Dobro, ali generalno kad gledaš i tematske stvari koje smo mi radili prethodnih 20 godina nisu preterano interesantne izvan ovog podneblja. Pa, mislim da je tu bilo jedno kurvanje u smislu kao mi mislimo da će vama to biti interesantno. Znaš? A to su mahom neke one socijalne, neke one znaš, ono nešto, neki pakao pakla. Ajde, prikažemo kako u Srbiji ono najgore na svetu, kao, znaš. A mene to ne zanima, mislim, znaš, ni ovo ljude s kojima radim, mislim, svi mi zajedno, znaš, nas to ne zanima, mi zanima, pokažemo nešto da mi znamo da napravimo nešto što možda gleda bilo ko, bilo gde, mislim, znaš, kom, što mi nije ideja da, znaš. A onda je to malo drugačiji način finansiranja, to onda nije ovo. Znaš, nego je to, to je onako, ono, mislim, preduzetnički. Ono što sam isto hteo da te pitam, a tiče se Adderley Risinga i neću više da te mučim oko toga, ali želim jednu stvar da probaš da objasniš iz ugla osobe koja je, dakle, koordinirala, kažemo, dobar deo financija i svega toga. Taj film izgleda spektakularno i ta priča je jako lepa, teška, lepa, podela je fantastična, sve je dobro isplanirano, svedeno, nema sad beskonačno ljudi i svega toga, ali jedan od razloga zašto to izgleda toliko dobro, zašto je celokupni osjećaj kad gledaš toliko dobar, je prvo zato što izgleda dobro, drugo zato što zvuči dobro, treće zato što je podela takva da svako je odneo svoju ulogu maksimalno, ali taj moment za koji mislim da ljudi uglavnom nisu svesnije koliko toga je do dobrog snimka, a koliko toga je do rada koji sledi nakon toga na postprodukciji toga. Pa znaš kako vidi, znaš šta, ovde ima, ovde na Ederleziju konkretno, ali ljubim te, samo još jedno pitanje koje ne mogu više. Ono. Na Ederleziju imaš jedno i drugo. Zato što u startu je Kosta kao direktor fotografije napravio stvarno, mislim, fenomenalan posao. Kosta Glušica. Znaš, da, Kosta Glušica. Onda imaš naš Bodružu koji ti je tu negde imao neku art direkciju koja od starta bila dosta jasna šta je on hteo. To je taj neki onako
kao da je neki sovjetski film u pitanju, mislim. Mm. Znači. Onda imaš ono kao ovu ekipu iz dva studija, znači to su radili ovi iz Frajda, Vuk Tatalović i društvo oko njega i ovo društvo iz Primera, koji su onda to ispratili svako na svoj način o ovaj, vizualnim efektima. I to je sad već, jel tako, nešto što dolazi kasnije. A imaš, brate, i tu jednu scenografiju koju Aljoša radio sa svojom ženom, koju su, mislim, kao za te novce za koje je napravljena, a i nevezano od toga, mislim, stvarno, ono, genijalno, potpuno, ako me ne pitaš. I, ovaj, i na kraju dana, po meni, nešto što je jako važno u tom filmu, brate, to je muzika, koja ima jako puno i koja je spektakl potpuni. Mislim da je to ono, apsolutno remek dela Nemanje Musurovića, koji je onako isto kao još gori od mene, jer on ne voli da se o njemu ni priča, ni da zna, ni voli da daje intervjue, ne voli ništa, ali koji je u tom smislu apsolutni genije, mislim, i to ne samo za ovaj prostor ovde, nego mnogo, mnogo, mnogo šire. Znaš, mislim, tako da za njega znaju Srbi i Kinezi, je mahom, kao, znaš, znaju neki Evropljani, ali nešto ove, ja mislim da bi trebali znaju malo više, ove, ali evo, Kinezi su ga otkrili pre par godina i sada ga onako poprilično ovaj, upotrebljavaju kako treba, znaš. Sreća, ovaj, mala zemlja, pa. Pa da, da, tako da, ovaj, ja sam baš rekao pre neki dan, vidi, brate, ono, pošto volim da čitam Ray Dalio, znaš, i to sve. I ovaj, rekao, imam Ray Dalio novu knjigu, rekao, zove se, ono, rekao, sad nisu više ni Principles, nego sad ima Principles of New World Order. I rekao, to moraš da čitaš, rekao, to je sad priča o tome kako dolazi Kina, rekao, ti si već tamo, samo tamo ostane, ovdje se brdaš. To znaš, zamislite, da. Zar vam nije žao kakav svet ostavljamo Kinezima? Da, da, znaš, tako da, ovaj, ima tu jedno i drugo. Ma mislim sve, kao u životu, brate, ono, gomila detalja, sve mora se uklopiti. Kada sklapaš neki on, mozaik, znaš kada gledaš, meni to spektakl, ja volim, ima u Sankt Peterburgu jedna divna crkva koju uvek zaboravim ime, ali koja je kompletno mozaiku. I to kad gledaš, čoče, to će uz ono, brate, realno, ali bukvalno da li je realno. Jer znaš, ono, znaš da je to bukvalno komadić po komadić po komadić po komadić i znaš da ti jako puno vremena treba da to na kraju dobije kakvu takav obris nečega, ali tada vera da će to na kraju da zaista deluje, jedno znanje, taj craft koji postoji, da će to na kraju da deluje kao neka celina, tako ne samo skladna, nego koja će da zrači tako nečim, spektakl. Meni lično ti mozaici su uvijek spektakularni. Da li su ono, znaš, ovako malecki ili su tako neko ono, ono veliki, mislim, ono... Uvijek imaš taj moment, to je, ono, to je oblikovanje svega toga, pa da, i to ti kažem, tako da meni uvijek to neko nam, znaš, to kad pričamo o filmu na bilo ili o zvuku na filmu ili o filmu, generalno meni uvijek to posjeća na mozaik. Sam vizualni tip, mislim, uopšte nisam, ja se bavim zvukom kao negde, ali sam zapravo vizualni čovjek. Znaš, ja ne zato što te nisu pustili na montažu. Da, nisu me pustili na montažu slike. Pa da, imam problem, ja sam pre nekaj pola radio test, bilo mi dosadno nešto noći, pa sam radio, mislim, BMI neki sistem. Znaš, sam imam milionih sistema da ti testiraju inteligenciju, znaš, pa onda sam kao ono, pola četiri ujutru, kao nesanica, kao je popunio online, ono, 40 minuta, rešio zadatke. Znaš, i ono, i onda opet kao to nešto, visual memory, ono na nivou kao, znaš, nije to čak ni inteligencija, nego to je bukvalno bug. Znaš, da kad vidiš nešto ne možeš da... Autizam. Pa da, ostane ti, znaš, to ti paterni ti ostaju, mislim, znaš, to ti pamtiš paterne, pamtiš sve, mislim, ono, znaš. Nebitno. Zato mi valjda, zato su vjerojatno ti mozaici zapravo interesantniji od slike, od crteža, od fotografije, znaš, jel tu u stvari ti vidiš neki, tu postoji neki pattern, kako to, ne znam, i volim i vitraža isto, pošto je to isto uklapanje. Znaš, tako da, ja mislim, zapravo sve na kraju dana, kad me pitaš oko bilo kog procesa, ne mora uopšte da bude kraj ono umetnički, može da bude i ono poslovni, krajnje finansijski i na kraju neko uklapanje. Sad se nešto ložim poslednjih 6-7 meseci na trading kao budala i, ovaj, i onda sam shvatio da je opet to sve, da su samo paterni, matematika. Znaš kao, tako da. Pored ovoga o čemu smo pričali, ti si eksperimentišao sa još nekim stvarima što se tiče posla. Naravno, neke od tih stvari su tvoja potreba da se izraziš i da nešto doneseš, neki od tih stvari su možda pokušaj da se napravi nešto komercijalno uspešno i tako dalje, ali ono što meni pada na pamet na prvu loptu, znam da se između ostalog ono, baviš i izdavaštvom u nekom obliku. Dobro, izdavaštvo je više bilo tu onako kao izdavaštvo je, mislim, to još uvek funkcioniše što je najgore, ovaj, izdavaštvo je tu bilo ajde kao da neku političku i društvenu misao koja je onako malo ekstremnija. Ove, i sa leve i sa desne strane ove, političkog spektra da to kao izdamo, jer to niko neće. Kao, znaš, prvo nije komercijalno, na druge strane nije baš ni politički korektno.
Znaš, i onda je tu bilo svega, mislim, od nekih ono krajnje, nekih desnih ruskih autora do ono anarhista nekih ono... ono... Samo ti to možda pomiriš na jedno mesto. Pa da, znaš, i on je, da, pa ne, bukvalno pa da on ispravi ko je to rekao, znaš, jer ja mogu to da pomerim zato što ja stojim iz jednog i za drugog, mislim, kao zato što, znaš, nije, to mi je negde onako, kao, znaš, nisam siguran da sam se na kraju dana pomirio i niću se ikad pomiriti sa svetom u kojem živim, smeta mi, brate. Znaš, kao, smetam i smetam ja sam sebi u tom svetu, znaš, i onda tu imaš samo, ima ta neka čuvana priča, kao meni genijal, ja sam studirao sve vremeno bezbednost diplomatiju, znaš, i onda posle FDU-a. I onda sam tu čitao neku knjigu genijalnu koja kaže, to nisi našao nigde ove, na internetu, ovaj, ima ova jedna knjiga, zaboravim kako za autor, koja se zove Kompromis i True Kompromis. Ima jedna sjajna anegdota, koja zapravo nije anegdota, nego neka, to su neke rabinske priče. I sad kao pričaju dva rabina, jedan kaže, jedan pita ga, kažeš, koje su to dve stvari koje su najbitnije na svetu i jedna drugu isključuju? I je kao, dobro, znaš, uvek to je kao malo razmisli, pa kao ne znam kao šta. I onda moj kaže, pa to su mir i pravda. Kad ima mira, onda nema pravde, kad ima pravde, onda mahom nema mira. I u suštini to na kraju dana tako ispadne. Znaš, mislim, gledajući, ono, ako gledaš jedan dan, ako gledaš istoriju čovečanstva, u bilo koji ono time frame da upališ, ovaj, dobit ćeš da je u suštini to u pitanju. Znaš. I sad, evo, sad 44 godine ću napuniti u novembru, znaš, mogu samo ti kažem da nema šta, ako se opredeliš za mir, onda mora se povučaš i da tražiš neki mir na razno razne načine. Da ćeš se povući tako što ćeš se otarasiti kompletnog svega materijalnog što imaš, potići neki manastir ili ćeš se povući tako što ćeš zaraditi par miliona, a da to sad postoje prilično relevantna suma, ovaj, ali recimo 10 miliona i onda ćeš nešto od ovih rasporediš pametno, pa ćeš se onda opet povući i naći neki mir, ili ćeš da ovaj, juriš neku pravdu, znaš, pa sad ako juriš neku pravdu, onda imaš ideju da to kao sad čuje malo još neki, da još čuju neki ljudi, i onda sam ja tad 2011. poželao da to čuje malo veći broj ljudi, pa sam onda krenuo tako da izdajem neke ovaj, knjige suparničkih tabora. Imali smo, pa nema šta mi je najbolje što sam izdao. Mislim, nije najbolje. Ima svoje prepre šta mi je najbolje. Mislim, što sam izdao i Kurcio malo partija tehnikog državnog udara. Ali generalno, ima jedna knjiga, to sam ja smislio, debilizam. Izdali smo istoj knjizi Manifest komunizma i fašistički manifest. Istoj knjizi. Jedno je na belom, jedno na roze papiru. Fašisti su, oni su bili fansi, oni su na roze papiru. Tako da možda čitaš. Ovi, da vidiš, zapravo tu ima mnogo toga sličnog. Znači, smo suštinski u pitanju dve ideje za menjanje tadašnjeg vrlo nikakvog sistema, ali dve ideje koje su na kraju postale prilično totalitarne i prilično destruktivne. Znaš, tako da kao što vidiš, nisam ni jedno ni drugo osudio, a nisam ih ni pohvalio, nego prosto ideja da se nekako analizira i da shvatiš u prošlosti zašto se nešto pojavljuje. I znaš, ništa se ne pojavljuje tek tako. Znači, ima neki razlog što se pojavi i onda kao i svaka ljudska ideja metastazira od dobroga i onda napravi gore nego što je ono bilo protiv čega se borilo, ili podjednako loše, mislim, i tako dalje, tako dalje. Sad imamo dajmo s tim. Bilo je to, ba bilo je ne, moj omiljeni projekat je Kadet, ovaj, fashion brand. Street mobility. Street mobility, pa da, to je bila ideja da, ovaj, ja sam htio da to bude onako, da to bude, pazi, to je trajalo, boga mi, to, mislim, pazi, to još uvek nije ukinuto, to na nekom stand-by-u, čeka neka malo bolja finansijska vremena, jer sam ja na tome, mislim, smijem slobodno kažem, kod tebe mislim se priča o parama, ja sam na tom projektu izgubio pola miliona evra. A mislim, što nije malo, znaš. Ovaj, i nisam to hteo da izgubim toliko, naravno, nisam te pari imao u tom trenutku, ali sam izgubio tako što sam vremenom, ono, krediti, pa ono, i na kraju to, mislim, a, vratili smo skoro sve, a možda i sve. Ovaj, I zanimljivo je to, znaš, zato što ja tu priču ako volim i želim što nismo više pričali o tome, zato što, ali mogu pričam, jedno 5-6 minuta, mislim, ne znam koliko ti ograničenje emisije. Znaš, jer to je recimo jedna zanimljiva priča kako zapravo iz jednog neuspeha, ovaj, prvo preživiš neuspeh, ne dobiješ srčani moždani udar, ovaj, onda ga preživiš tako što ne odustaneš i onda uđeš u nešto sledeće. Ali ovo, pa, da ovo, pa, ovo, pauzi, ovo, pauzi, ovo pauziraš i ja siguran sam da ćemo to nastaviti dalje. Ali s jednom potpunom, ono, kako ti kažem, novom postavkom, organizacijom. Ja sam bio u proizvodnji svoje vremeno, kad je to bilo, snimali smo i onaj neki intervju u Zemunu. Pa u Zemunu, a, bravo, bio su u Zemunu, tad ste vodili ono nešto sa Telenorom, ono yes. Nešto, bravo, tako je. Ovaj, vodio nas i Ćofu. Ćofu, da. Bili smo u proizvodnji, ja sam pre toga video te
ono, odevne predmete i bili su mi beskrajno interesantni. Ne sad kao nešto što, uvek sam doživljavao tu vrstu brendova kao nešto što kao ne odeš i obučeš se od glave do pete to. Da, nego to je tako, statement, tako je, statement. To ti je to detalj koji ti je statement. Statement. Apsolutno, da. I tu su bili ti neki momenti nekih kaputa, nekih jakni sakoa, nekih momenta koji su imali neke specifične detalje koji su podsjećali na visoko estetizovanu uniformu. Tako je. Pa zato se zove kadet. Logično. Ali generalno cijela ta odlazak u proizvodnju, upoznavanje ekipe, kreativni deo tima koji je na tome radio, stvarno je bila neka fantastična energija oko toga. No kako nije? Sad naravno, kao gledaš to i svestan si činjenice da takav brand jednostavno ne može da ima masovnu publiku, ono ko, H&M što može da ima masovnu publiku. Drugo, pričamo o proizvodima visokog kvaliteta, najbolji materijali, sve što ustoji, gomila stvari koje su ono, ručni rad i slično. I kao to ima neku svoju publiku. E sad, šta je bilo od tog trenutka kad sam ja bio i video i rekao kao, ovo je stvarno super. Pa znaš šta je, pazi, ja nisam hteo iskreno da budem u startu da pravim nešto što je luxury. To je na kraju ispod luxury, da se razumemo. Neki ono kao mid luxury, znači. Ali moja ideja je da bila da pravimo neki kao ono premium streetwear, kao što ne znam, Fred Perry. A kažu isto, za taj moment, izvini što te sečem, ali kao taj moment, kao, ako radiš luxury, brate, radi luxury da jeste, bude, ne, da ne, bude ne, strašno. Tako je, tako je, tako je, tako je, tako je. Znaš, ja nisam to da radimo luxury, ja sam to da radimo ono kao neki to kao ono street premium, znači to kao Fred Perry, ne znam, Stone Island, la la la, mislim što isto već. Ono, za naše uslove, da, ozbiljna granica, znaš, kao gde si ti kao sad u to koordinatnom sistemu juriš s nekim, i ko je inspirisano to negde nekim ono, ruskim carskim uniformama, kasnije nekim vizantijskim detaljima i tako nešto. Ono. Isto, bre, to, ono, Vizantija, sad šta drugo, ne mogu ja da se inspirišem nečime što nisam. Jo. Mislim, to neko drugi nek se inspiriše time što on jeste, a ja mogu onime što ja jesam. I ovaj, kako se zove, međutim, onda je to, znaš, kako ti dođu ti u tim neki ljudi, pa ti malo tu, onako, nisam ja baš tu, što ti kažem, ja sam to došao ako idejno, ne znam šta, nisam ja stručan u temu, jednog, lagano sam poklikao pred tim, jednog, to postao fashion. Razumeš, jednog, to postao fashion koji zadružava ove street momente, ali, boga mi, postoji fashion, znaš, jednog, to poprilično poskupilo celu priču i odvelo estetski u jednom smeru koji, onako, meni bio jako zanimljiv, ali nije bio taj za koji sam ja od prilike ono, biznis je znao kako da ga sprovedem. Međutim, mi kad smo ušli u taj fashion deo, meni se to dopalo na nivou kao šta smo napravili, ali sam ja tu biznis, ja taj biznis ne znam. Ja sam biznis streetwear-a znao, ali biznis ovog ono, polu luxury, ne znam šta, to nisam imao pojma. I tu smo se mi u stvari zaglavili, znaš, što nijednog trenutka nisam, mislio sam da ću moći i ovo da naučim brzo, međutim, nikada to na kraju nisam naučio i ne samo da nisam naučio, nego danas mi nije jasno to kompletno uopšte kako to funkcioniše i onda ni čudo da smo napravili toliki minus, mislim, znaš, ono kao, mi smo negde ono, potrošili milion, zaradili 500.000, mislim, i kao tih 500.000 ostalo nekom procepu. Ili skupo to, mislim, znaš, samo, znaš, skupa proizvodnja, materijali, ti imaš neke minimalne količine koje da naručuješ, imaš neke plate koje mora plaćaš svaki mesec, za nemali broj ljudi, onda imaš te neke sajmove godišnje, dva ili tri, svaki košta 20-30.000. Mislim, znaš, lako se to deluje kao sad kako to, napriješ ti godišnje minus 80.000, pa puta 7 godina, sve, eto ti ga. Nije to filozofija neka velika, napraviti minus, ali da. Kolega jedan kad je ulazio u nešto, kad je hteo da uđe u nešto slično i kao razmišljao je mnogo od čega da krene, svašta mi je padalo na pamet, bila neka ideja sa nekim košuljama koje su stvarno bile brutalno dobre. Ja obožavam košulje sa ruskom kragnom i onda kad se pojavila neka priča da će to da bude to kako treba, kao vrate, daj, može sve. Međutim, naravno, kao to sam ja i ja ću da kupim tri i to nije dovoljno ni za šta. Ja smo sedeli pričali, ja sam ja u jednom trenutku rekao, isto, mislim, nije moja izmišljotina, čuo sam u procesu od neko, kao, vrate, jel nemaš para? Nemaš. Okej. Okay. Moraš svedeš, brate, broj proizvoda na minimum i moraš svedeš na proizvode koji nemaju mnogo varijacija. Jer kako god praviš košulje, čak i da ideš na onu varijantu, ono S, M, L, XL, što znači da nikom neće stoji kako treba. Ma naravno. Znači napravit ćeš košulje koje nikom ne stoja kako treba, to je i dalje beskonačan broj varijacija. Beskonačan broj varijacija. Šta imaš od proizvoda koji imaju minimalan broj varijacija?
ne znam, čarape imaju, brate, dve veličine. A i koju god da uzmeš, bit će ti dobro, zato što su to čarape. Da. Šal ima jednu veličinu, kapa ima u suštini jednu veličinu. Kao, aj se fokusiraš na tako nešto gde nemaš toliku, gde nemaš potrebu da lagiraš, brate, 100 različitih stvari, da stalno imaš situaciju, ono, svaka druga osoba koja ti pita, ja, pa nemam tu veličinu. Ma ne, ništa ne pita. Ja znam sve te, mislim, znao sam, sad ne mogu da ti kažem na pamet, tad sam znao sve te kalkulacije na pamet, koliko moraš odmah u startu da otpišeš kad nešto, kad praviš marginu. I onda, znaš, i onda nije ničo došlo, su te margine ogromne. Jer u toj margini nije ničija halapljivost, nego u toj margini je sve. Ne kao, nije samo marketing u margini, nego u margini, brate, sve to što će da ostane. Sve to što će da ostane da završi u nekom outletu. Razumeš, znači, znaš, onda to sve mora da uđe u tu marginu koja nije uopšte mala. Znaš, onda ti proizvodi ne mogu da koštaju jeftino i onda je tu jedan, tako jedna igra, ono, vrtiš se ovako u krug, ja bih ga i sam sebe ideš za rep. Znaš, mislim, ali dragoceno iskustvo, mislim, ono, super to, meni je to onako, uf, to sad kad bi pričali o tome, to bi mogli... A kako preživiš tako nešto? Pa ne lako. Ne lako, znaš, zato što ja pričam transparentno o stvarima, ne krijem, ne volim ništa krijem, ne zato što volim da pričam istinu, nego zbog toga što me kad krije bilo šta opterećuje. Ne treba pamtiti. Znaš, pravi mi ono blokira mi neki deo mozgu koji mi treba. I onda, znaš, krenete odsuđuje, ono, najbliža okolina, pa onda i šira okolina, pa onda, znaš, kako ti kažem, zašto te volim ono, staro kapitalističku Ameriku, zašto dozvoljeno je da propadneš. Znaš, dozvoljeno je da nešto ne uspe. Zapravo, ja čak bih rekao da je poželjno da nešto ne uspe. Jer je to, i da ti ponovo ideš, jer je to dokaz da si ti ono, da ti veruješ... Rezilijentan, što volimo taj za zadnje dve godine. Šta god, nebitno, razumeš, ali da si vrata ono orta koji ne odustaje, razumeš. Znači, ja znam šta radim i idem dalje, razumeš. I što kaže, samo jednom treba da ubodeš kako treba. Pa mislim, ne, ja sam u životu već nekoliko puta kako treba, ali to ne znači da, kako ti kažem, opet vraćam na trading. A ti si mnogo bo. Ne, vidi, to ti kao, opet vraćam na trading. A trading je super. Zato što filozofija treninga kao filozofija života, mislim, u suštini vrlo je slična. Znači, a volim da ga opet pominjem, zato što je Nassim Taleb bio trader, on je tako počeo, je li tako, pa on sad je već guru, ono, misle i to sve. I, znaš, i kao što u tradu je ono, lose, ono, normalna stvar, kao, znači, znaš, i sad ti izgubiš u nekom tradu, ne znam koje pare, ali to je potpuno normalno. I to je deo procesa i to ne sme te boli. Tako isto i ovde. Ako si ti neko ko je serijski preduzetnik, pa brate, nemoguće da ti svaki projekat uspešan. Mislim, bio ti je Bjelac u prošloj emisiji ili pretprošloj, on je očigledno bio svud uspešan. Ali kao, to je one in a million, mislim, razumeš, mislim, Bogu hvala da je tako, znaš. Ali kao, statistički to je na nivou ludila, mislim, znaš, da si ti kao svega čega si se uhvatio, da, pogotovo ako je raznorodno. Znaš, kao što u mom slučaju, pa ne možeš da budeš svuda, mislim, znaš, nemoguće. Mislim, znaš, kao, i mislim da je užasno važno da neki, da ti se to sve desi što ranije. Da se kao, ja nisam više mlad i tako dalje, ali kao, ovo se nije desilo sad, desilo se pre, ne znam, 7-8 godina. Već smo tad videli da je verovatnoća, ono, uspeha i propasti, ono, bar pola-pola, pa onda sve više išlo u drugu, odnosno ono prvo, ali, znaš, kao, ja sam bio u fazonu, ajde, promene, onda u nekom trenutku kažeš, čekaj, stani, brete, znači, ono, više, ne, mi ne možemo da plaćamo ovoliko minusa svaki mesec, znaš, kao, zato što imamo neke druge stvari gde moramo da, ne možemo da uzimamo, da otimamo iz drugih, Toliko da presipamo. Ne možemo da presipamo više uopšte, zapravo, tome, ja sam da odlučio da više nema presipanja, nego da svaka oblast radi za sebe, znaš. I možemo u okviru projekata, sad nešto film radimo, pa sad jedan na drugi i tako dalje, ali ne možemo da presipamo, trudim se, ni to ne radim, ali kao, ali da presipamo odavde, ovamo, odande, nama, mislim da nije dobro, onda po celu neku širu sliku i za ceo posao i tako da smo i to prekinuli pre dve godine. U toku COVID-a sam se stabilizovao, ono, imao sam vremena da malo razmišljam, iako smo radili svoje vreme. Imao sam ono dozvolu policije da se mogu 24/7, da se krećem i onda sam radio sve vreme, ali bilo nekako mirnije, znaš, pa sam tad ono računao i bavio se nekim stvarima i shvatio, ok, kao možemo da smanjimo neke stvari, ali da više ne presipamo. Tako da, mislim da je jako važno to, mislim, znaš, te priče o stvarima koje nisu uspele su možda po meni važnije nego one koje su uspele. Znaš, mislim, jer to što uspe, to je, brate, to kao sad, super, ajde pričamo kako smo uspeli, ajde pričamo kako nismo uspeli, mislim, to mi je mnogo bolje. Uvek ono kad imaš gosta koji ima neko iskustvo iz sporta,
a ti si sam rekao da si 10 godina trenirao tenis, kao jedna od najvažnijih stvari koju naučiš u tom procesu je da je potpuno normalno da izgubiš. I da moraš da živiš sa tim da si izgubio i da sutradan ponovo izađeš na teren, daš sve od sebe i možda ćeš opet da izgubiš i možda ćeš 10 puta da izgubiš, ali ćeš 11. put da pobediš, pa ćeš 12. put, pa ćeš opet da izgubiš. I da je kao to životni ciklus. Znaš, dođeš ti nekad do toga da budeš Novak Đoković možda, pa da gubiš jednom u godinu dana, pa ti bude neobično. Ali proces dolaska do toga je mnogo dug i bolan. I u tom procesu ti naučiš da je potpuno okej da failuješ ponekad negdje, jer kao naše vaspitanje generalno je takvo da te sve vreme ograničava. Ne smeš da failuješ, a ako failuješ ne sme niko da zna. Tako je, upravo, baš to si lepo rekao. Znači, i onda je to jako te, mislim da ti budem, ja se i danas borim oko nekih stvari sa najbližim prijateljima. Znaš, kao, Bogu hvala ima ovih drugih nekih koji podržavaju neke stvari, ne moraju podržavaju sve, pa nije to ideja, sad kao prijatelj se pa mora sve podržavaš, ne. Nego, znaš, kao malo ipak da razumeš kao sad ko sam ja i kako moj mozak funkcioniše, pa kažeš pa dobro, ajde. Ali to opet se vraćam na Taleba, stalno, znači, znaš, to kod njega imaš sve. Znaš, a to je ono, da sam neki intervju, sam skoro gledao njegov, s neke konferencije, on kaže, znaš, od prilike kao, znaš, kao stalno pričamo o nekom, ono, kao risk management, a on je u fazonu, pusti sad risk management, daj da se bavimo, ono, risk takers, znaš, jer to je u suštini, ako bi sad morali da, recimo, dajemo jedno ime za sve ljudi koji su bili kod tebe ovde u Pojačalu, to su sve risk takers. Tako je. Sve do jednog. Znači, a ti, znaš, ako ti preuzimaš rizik, znači, ako ne preuzmeš rizik, nemaš šanse da nešto uradiš. Znači, nisi izašao na teren da igraš, ali tako. A ako s druge strane preuzimaš rizik sa idejom da ćeš u tom riziku uvek da dobiješ, ti si, brate, lud. Znači, ti imaš neki narcisistički poremećaj. Bukvalno, mislim, znači, to sad, ili možda još tri poremećaja pride. Znači, imaš neku iskrivljenu sliku o životu i o poslu da je sad svaki put će tebe da dobije. Da ćeš ti dobiti, mislim, to je nemoguće. Znači, ja mislim da u trenutku kad ti rizik prihvataš, ona količina rizika koju prihvataš jednaka onoj količini spremnosti da nešto izgubiš. Znaš, i kao to je to. Kao, pa neko je spreman da izgubi malo, neko je spreman da izgubi mnogo, neko je možda spreman da izgubi sve. Ima raznih ljudi, mislim. Znaš, evo, u tom risk managementu možda sad da bi trebalo gubiti baš sve. Kao, znaš, nego malo manje od toga. Da možda nastaviš dalje, mislim. Tako da taj risk management u okviru tog nekog risk takinga bi kao trebalo praviti, to je definitivno. Ali kao, ja sam uvek, kako ti kažem, raspoložen da preuzimam maksimalan rizik dokle god taj rizik neće ugroziti sve druge stvari kojima se bavim. Ja sam onda na taj način ugrozio i sebe i sve druge ljude koje rade sa mnom. Sve ono što si gradio. Tako da, znaš, ja preuzimam jako puno rizika, ali opet kažem, sa jednom vrstom, mislim bar da je tako, sa jednom vrstom ono, uzimanja u obzir koliko taj maksimalan rizik u određenoj oblasti može da ošteti u najgore svojoj varijanti sve ostalo što postoji, da li može nekim dominom efektom da sve razvali ili ne. Znači, imaš uvek da, taj moment da prosto je, ono, nekad je rizik prihvatljiv zato što je potencijalni reward toliko veliki da kažeš ono, pa ne, okay. Mislim, znaš, i taj reward kako ga meriš? Znaš, kao čime ga meriš? Znaš, da li je on samo novčani ili ovakav, da li je novčani, da li je reputacioni, da li je novčani, reputacioni i emotivni u krajnjoj liniji? Ima ih raznih, mislim, znaš, tako da ono, Aleksandar Protić, 44 godine, sa Karaburom. Šta ti je plan za narednih 10 godina? 10 godina? Čekaj, brate, da je prvo plan za ovu godinu. Da preživiš ova tri snimanja za ovu godinu. Da. Ćemo pričati malo o ovom horror filmu, nećemo. Hoćemo da... Pa znaš kako, za 10 godina ne znam. Nemam pojma, znaš, pazi, mene nešto sve, znaš, to mi je bilo super opet kod Ray Dalija. Krenuo sam da čitam te neke knjige koje nisu više ono, antička filozofija, teologija i ostalo, jer me to malo počelo da me umara, pa pravim malo pauzu, znaš, pa se čitam ove ljude iz financija. Ljudi iz financija kako oni gledaju na život, znaš. I onda on ima jednu super prijavu, a to je, kaže,
imaš pravo da sve novo što te zanima radiš 90 dana. Sad kako oni izmiraju 90 dana, ali to čovjek iz hedge fonda ponovi, oni za sve imaju meru. Za sve imaju neki Excel. Za sve ima neki Excel. Kao, i ne samo Excel, nego šta je hedge fond, nego merenje rizika. Znaš, 90 dana vjerojatno je neki izmereni rizik da ti potpuno ne poludiš i ne odeš zaluđenički u nešto, nego da je to dovoljno da vidiš da li ti to prije ili ne. Tako da ja sad evo neću da pričam šta trenutno radim, do kraja radim neke dve ili tri potpuno nove stvari, pa ću da vidim. Mislim, prošlo je za neki više 90 dana, ali neaktivno. Znači, evo, ajde reći ti jednu od tih stvari. Znači, potpisali smo, ja i jedna grupa ljudi, jedna nova firma, ovaj ugovor sa Crvenom zvezdom radimo, evo, ja se nadam da će se dva meseca to biti online i da ćemo da rasprodamo to sve za par dana ili možda za par sati. Radimo NFT fudbalskog kluba Crvena zvezda. Dobro. Dobili smo ekskluzivni ugovor na tu temu. Tako da, to je za mene nešto potpuno novo, a zapravo u suštini nije. Mislim, ja se kao sa NFT-em nešto znam već godinu dana, pa sam radio neki svoj pilot projekat, pa sam tu feklovo da bola. Ali sam učio sve i svašta i sad imam jednu super ekipu s kojom radim i imam tu jednu jako lepu kampanju za koju malo se iskomplikovao život, zato što sad predali smo pre neki dan u komisiji za hartije od vrednosti white paper, pošto to ulazi rubrim delom u po novom zakonu i NFT, mi smo prvi NFT u Srbiji koji je predao NFT kao white paper. Iako white paper zapravo traži ono za coine i tamo popunjavaš sve vreme neki initial coin offer, initial coin offer, što mi nemamo naravno, ali eto, ovi zvezde su tako hteli, kao zvezda velika, pa da ne budu problemi, ja kažem, ok, važi, predat ćemo, pa čekamo sad rešenje, i dok to rešenje ne bude bilo pečatirano i vraćeno nazad, ne možemo da se javno reklamiramo, ali ćemo mi svako krećemo kampanju ovih dana, i to je to, mislim, eto, tako da to je jedna od novih stvari, pa ćemo da imam da će to danas u dve, da ima još nekih raznoraznih, koje me sad tako malo, dao sam sebi 90 dana da vidim šta i kako, pa ćemo da vidimo da će to, ali znaš, ono nekako bi volio bi da negde u budućnosti malo više iz one priče da ona dva rabina da se malo više bavim mirom, malo manje pravdom, a mislim da smo za pravdu dovoljno već potpalili i edukovali neke druge mlađe, pa nek se oni malo bave pravdom. To ti kao i stari novi zavet, stari zavet je zavet pravde, a novi zavet je zavet mira. To je to, znaš, tako da, to su sve faze kako je globalno, tako i u životu, mislim, ja mislim da ja malo ulazim u fazu kad mi treba mir, tako da se nadam da će to biti neki mir u neko mirno mesto, van grada, po mogućstvu blizu nekog mora, ali ne mnogo uz plažu i da je hlad. Ali da nastavim da radim, ne da odmaram, ne da odmaram. Ti si jedan od tih ljudi. Znači, mir ne znači ne radim ništa, nego mir znači ja sad... Ne moram da radim po celu. Ja sad, ne, ma kako, čak ni to. Nego mirne glave mogu da povlačim neke malo krupnije poteze. Eto, ja to tako vidim i to ne za 10, boga mi, nego za 5. Nemoj 10 je daleko. Dobro. Ajde da se dotaknemo i filma, konkretno. Zato što... Pomenuo si da jedna od stvari na kojima želiš da radiš producentski je to da, da kažemo, sopstvene projekte, odnosno projekte iz tvog okruženja, tvog tima, ljudi, tvojih prijatelja, na neki način ono, uobličiš i onda izguraš od početka do kraja sa resursima koji su ti, što interni, što eksterni, kroz prijatelje i tako dalje, ali prosto to ono kao homegrown projekte da radiš. Šta je ideja sa filmom? Pa ništa. Mi smo pre nekih dve godine potpisali, naravno COVID kao i raznorazni drugi ljude u tome svemu malo poremetio. Potpisali smo ugovor na nivou scenarija sa XYZ Films. XYZ Films je suštinski drugi najveći američki sales i distributer za ajde, drugi ili treći, za žanrovski film. Znači, ono što naši znaju, znaju za Neon i znaju za A24, ali generalno XYZ je tu, ono, vrlo blizu njima i suštinski, na primjer, recimo, oni ti na Netflixu sa trenutnim preko 20 svojih filmova, mislim, tog nekog žanra. Što neki to kao fantasy thriller, što je to sad, ne znam, horror, što je to sci-fi, ima tu svega i svačega. I mi sa njima imamo ugovor da nam oni rade distribuciju za Severnu Ameriku i tako dalje. I, a s druge strane imamo onako super, jednu zanimljivu glumačku postavu sa dva engleska glumice i dve makedonske glumice,
jednu kuću negde u nekom selu pored Pirota, gde se manje više dešava radnja svega toga i neku staroslovensku mitologiju i svašta nešto. Film se zove Madbrik, režio je ga Tomo Suštinski prvenac Nikola Petrović, mladi reditelj, njegova i priča. I mi smo on je zapravo za poslednju kamenu film rekao mi posle mesec dana, kaže imam neku zanimljivu priču, bi mogli mi da ovo kao konkurišemo na Sundance-u za razvoj projekta kao. Ima neka mentorska škola, Scott Kosar, čuveni scenarista, film Mašinista, na primjer, tamo ne čuveni, i kaže on to vodi kao mentor i to sve bi mogli da kao. Ja kažem, što to znači? Pa kaže, to znači mora se plati neka aplikacija $1000. Ajde, neku pičku materiju, ajde. I mi to prijavimo i kao to prođe. Znaš, kako to već sve ide. I ništa, on to prođe posle par meseca, to bilo master klas neki, ono, 4-5 meseci, boga mi trajao. Ispeglo mi to njegov scenariju i onda su mi to krenuli postoje, ima to još 28 ruku scenarija, ali ta neka 6. 7. 13. ruka je bila dovoljno dobra za ih svoj cet da kažu da mi hoćemo. Znaš, i onda smo dalje mi onda krenuli da radimo i tako. E sad ono što je meni tu zanimljivo, pored svega toga, taj poslovni aspekt, a to je da smo mi odlučili iz raznih razloga da ovaj film je finansiramo putem ono, klasičnih ono, Evropa, fondovi, čudovano. Pre svega iz razloga što mislim, ono, to oni ne razumeju. Znaš, ne razumeju da je to ekstremno komercijalno i da to najrat neće završiti na Netflixu, odnosno u najgorem slučaju, a najboljim u bioskopima američkim. I to nije očigledno dovoljno komercijalno. Saludno. Tako da mi ovde pokušavamo da napravimo neki ono equity financing i jedan deo jesmo zatvorili, a jedan deo pokušavamo da zatvorimo preko ljudi koji su već bili kod tebe ovde u emisiji, ne znam da li je bio samo Luka, jer su bili još neki. To bili su još neki, da, kroz crowd investing. Tako je. Da zatvorimo putem crowd investinga. Sad, koliko naši ljudi znaju šta je crowd investing ili ne, to je sad pitanje, ali ajde sad da ne otvaramo tu temu. Ali zašto je to meni zanimljivo? Zato što ja bih volao da to napravimo jednu vrstu, kako ti kažem, ono proof of concepta kroz to i da onda ovo ne bude usamljeni slučaj. Znaš, jer kako ti kažem, Edelez je bio super, ali u to nekom finansijskom ono, okviru on je bio incident. Tako što otišao u banku na kraju pozajmio pare i snimio film, mislim, do kraja. Ne, dobro, mislim, ceo taj moment je bio, ako, što kaže, ako ne računamo naše vreme koje smo radili, okej smo. Ne, naravno, znaš, što smo mi tu lagali naše vreme koje nije koštalo ništa, dobili smo par od nekih FCC, tako da, ali to nije nešto što možeš da ponoviš. Međutim, ja sad pokušavam, evo, uz pomoć ovih ljudi iz BDO-a i tako dalje, znaš, da napravimo nešto što će da bude neka vrsta ono, proof of concepta ne umetničkog, jer mislim da tu proof of concept postoji, nego finansijskog. Znaš, kao, da mi dokažemo na ovom slučaju da je to ono, super za sve. Da to nije samo, znaš, kao dobro za nas koji to pravimo, nego da je pojednako dobro i za one koji investiraju. I ako to napravimo, a ja se nadam da ćemo to uspeti da uradimo vrlo brzo, onda nam to otvara mogućnost da ne i mi i neko ko ima dobar proizvod i ko ume da to plasira negde napolju, danas ima puno ili ne, nema veze, ali bit će jednog dana, da možemo da to radimo serijski. Znači, da ove godine neko može da investira u dva filma, sledeće u tri, pa one tamo u četiri, pet, šest, sedem, pa ne znam, možda za pet godina u 10 filmova i da kao, znaš, ko napravi ono, kroz taj svoj neki mali investicioni portfolio, neki profit i da isto vreme to bude i kao, kako ti kažem, deo je nečega što je neka, znaš, kao nešto što mu je možda zanimljivo nekome ko nije iz sveta iz kog smo mi, jer nama to je više ni zanimljivo nego svakodnevica, ali tako, a s druge strane da tu napravi neki profit koji, kako ti kažem, ono, mislim, vidi, ono što smo mi sad recimo stavili za Madbrik, brate, ja mislim da je ono kao u najboljim danima S&P indeksa puta 2 godišnji povraćaj, a pošto ove godine S&P dalje osne, neviđeno, bit će ono puta 6 bolje. Mislim, ja znaš, baš, tako da u tom smislu, znaš, kao, znači, iz koji god ugla da pogledaš tu celu konstrukciju, mislim da može svima da bude dobro. U zavisnosti od toga kojom dinamikom će ići kampanja i kako će se taj deo odvijati, može se desiti da ona krene do trenutka kad ovo emitujemo, ako ne, svakako ljudi mogu da se jave tebi ako su zainteresovani, ali ono što je meni posebno bilo interesantno u celom tom procesu, jer kao prošao sam kroz sve kampanje koje smo radili, ja radim marketing deo svega, to je taj trenutak ono gde dobijem prezentaciju, odnosno portfolio, odnosno, kažemo, ponudu. I, ok, interesantno, aha, biznis deo.
Sad u biznis delu postoji biznis racionalizacija koja je beskreno zanimljiva i logična, a to je da je to prosto ekstremno profitabilan žanr kao takav. Tako je. Kao umetnički, nisam baš siguran da će neko sad da juri Oscare sa tim. Neće. I na taj način percipira to, ali jednostavno kad vidiš ono, najprofitabilniji filmovi, najbolji odnos zarađenog novca u odnosu na uloženi novac i sve ostalo, kao u prvih 50, 45 je iz ove kategorije. Kao šansa da ti napraviš nešto, što rade neki pismeni ljudi koji znaju šta rade, koji imaju iza sebe track record, šansa da napraviš nešto što neće biti profitabilno, je gotovo nula. Pa, misliš da napraviš, da, što neće biti, pa gotovo nula, da. Pa to je to. Znači, mislim, svuda ima nekog rizika, ali ovde je stvarno, bukvalno na svakom ćošku sede na minimum. Pritom, znači, postoji taj jedan moment koji sam ja primetio, nisam, ne konzumiram sad nešto streaming platforme preterano, nemam vremena, volao bi da imam više vremena, posebno za filmove, ono, serije ne mogu da gledam jer to je baš ono, adiktiv, ali za filmove da, ali ono što jesam negde shvatio analizirajući, prateći, razmišljajući, je koliko su zapravo se svi oni napolju otvorili ka ideji da vide malo više tuđe mitologije, da vide malo više tuđih istorijskih priča, dokle god ti to njima prilagodiš da oni to kontaju, da neko priča dobar engleski i tako dalje. Ali kao, hoće probaju sve to, zato što ono, krenulo je sa nekim fantazijem i svim tim, sad kao, imaš fantaziju koja je bazirana na nečemu što je ono, utemeljeno u nekom narodu, ima verovatno i delom istorijsku komponentu, ima i sve ostalo, kao, znaš, meni je uvek bilo strašno da smo mi, ono, narod koji je izmislio reč vampir, koji koristi ceo svet, i da nismo ništa uradili po pitanju toga. Ima sad neki trenutku. Film, ima neki film koji je izašao pre jedno pola godine, nisam ga gledao, ali baš se zove Vampir i baš je reditelj nešto poreklom odavde iz Londona, bla, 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 nije važno, ali da, mislim, niko nije on seo pa kao nešto ozbiljno se baviti. Pa, mislim, kažem ti, apsolutno, znaš, mislim da je ono, ma, brate mili, znači, ono, prilika u svakom poslu, pa i u ovom, imaš bukvalno svuda. Znači, samo je pitanje ono, zdrave pameti i opet slaganje tog mozaika. E, moraš da imaš malo uključen više racio od samo emocije. Pa normalno, ne, hvala Bogu, ali moraš da imaš i emocije uključeno, znači, moraš da imaš sve pomalo, znači, kažem ti, ali u tom mozaiku je sve, znači, malo ovoga, malo ovoga, malo ovoga, i onda pravilno raspored svega toga i neki balans, znači, ali, kažem ti, znači, mi smo, nažalost, ono, sad neću da kukam, ali kao, znači, ono, društvo koje nije moglo da odraste na duhu preduzetništva. Razumeš, znaš, moja mama ono još uvek govori, kad je pitao čime se bavi sinovi, ona kaže stariji je privatnik, a mlađi radi u prosveti. Znaš, to je ta terminologija. Znaš, kao privatnik, pa da to znači, kao, mislim, znaš, kao, mislim, meni je to beskreno zabavno, ono, žena radi u državnoj firmi ceo život, pa je to logično. Ali kao, znaš, mislim da se taj duh ne termina, nego duh uopšte posmatranja uvukao i neke generacije kao što je moja. Mislim, siguran sam. Ali se, nažalost, uvukao i neke generacije koje su mlađe od ove moje i tvoje. Znaš, i ovaj, ali sad on je naravno tu metastaziru na što potpuno 75, da je sad već neko bi hteo da je ono bogat u svojoj 25. godini, da je ono zaradio neki neđen, čekaj, staj, ne. To ne ide tako, mislim, znaš, ono. Ali to je opet ono, full by randomness. Znaš, mislim, znaš, tako da, tako da nekako nije lako, mislim, na kraju dana taj mozaik u kojem ja stalno pričam, nije ga lako složiti, mislim, znaš, ali kada u nekom trenutku vidiš da postoji način da ga složiš i kada vidiš da možda ga složiš i u svojoj glavi i ono što je tako važno da postoje neki ljudi koji će slagati tvoj taj mozaik zajedno s tobom, e onda kreneš u realizaciju nečega. Znaš, tako i kad skapiraš da ono, neke stvari radiš da bi mogao da radiš neke druge stvari. Ma naravno, hvala Bogu, mislim, znaš, si lud. Tako da ja mislim, ja sam baš optimista oko toga. Proto ti kažem, da čekam da krene ta kampanja i to sve, ovaj, i ostalo su neke tehničke stvari da rešimo. Mislim da ćemo to rešiti relativno brzo i onda ovaj, da vidimo naš, koliko narod ovde uopšte ovaj, želi da finansira nešto na taj način. Ovaj, odnosno ne da finansira, nego da zapravo uloži svoje financije i na kraju ih dobije ovaj nazad. Uz lep prinos. Uz lep prinos, što bi se reklo. Zapamtiš da sam ti rekao za S&P ove godine koliko će da ljosne. Drži to, ako imaš nešto šortu i odmah. Ove, tako da, jer ovo je stvarno naš jedan prilično solidan prinos, kako bih ti rekao. I mislim da kao negde mi mora to da naučimo. Da što sam, ono,
Ja sam radikalni pristalica toga, znaš, da živim u Americi bio bi libertarijanac, mislim, to da se razumem, ali pošto živim u Srbiji, ne mogu to da budem, preskočio bi pet koraka, pa je to malo besmisleno. Ali, ali ja mislim da kad ljudi te koji budu dobili bruto plate, znaš, pa budu morali da na kraju godine plaćaju porez, ili kad god, ono, tromesečno, pa kad budu shvatili zapravo šta oni suštinski su zaradili, a šta je otišlo na ovo, ovo, ono ili ono, znaš, i ako zapravo taj novac se raspoređuje na razne neka mesta, onda će moći da se odgovornije ponašaju prema sopstvenom novcu. I da shvate zapravo da ideja imanja novca nije ideja štednje, nego ideja ulaganja. Koliko god novca ima ili nema. Znaš, e dok god toga nema, nego se živi u tome da si ti zaradio, nešto si dobio i to je sad moje, ja to nikom ne dam, je li tako? Imat ćemo zapravo pogrešan odnos prema novcu, pa onda samim tim i pogrešan odnos prema tome šta je to u stvari, kako bi to pravilo na srpski, ono, kao wealth, bogatstvo. Bogatstvo, pa da. Da, ali psa, nije baš dobar prevod. Ne, ja često kažem, postoje razlika između rich i wealthy. Rich je upravo, bogat, a wealthy upravo. Je imućan. Pa da, znaš, jer, pa da li ovo čak nije ni imućan, znaš, ovo je kao ono, jer ok, ajde, imućan bi bilo od imati, jel tako? Znači, ako ćemo da dodamo na korijen reči, znači šta bi to onda značilo imati u stvari? Znaš, jer nije imati ono što si uzeo pa ga čuvaš, nego imati, ajde razmislim, pošto već dajem, ali tu svest nemam, jel tako? Pošto to nije došlo do mene, pa nisam vidio da je zapravo ono što me zaradio već otišlo negde i ja sam dao. Ajde da vidim kako ja još možda mogu nešto da dam, a da mi se vrati. Jer i ovo ti se vraća, ali ti to ne kapiraš. Jer ja kažem, sam dao za zdravstvo, a nisi ni shvatio da si dao i da ti to vraća kroz neki tamo tvoje pravo da ti odeš i kažeš, ja imam knjižicu, primite me. Mislim i tako dalje. Sad, znaš, to sad sve liče u realnosti, to je druga stvar. Ali kao, znaš, mislim, svakim davanjem ti nešto dobiješ. Znaš, ovde daješ za penziju, pa godiš u penziju, dobiješ neke pare. Ali to ništa nije zdravo za gotovo, nego ljudi moraju da skapiraju da kad daješ, ti dobiješ. Daješ, dobiješ. Daješ, dobiješ. Znači investiraš. Ti investiraš u svoju penziju ili te tera država. Investiraš u zdravstvo ili te tera država. A zašto ne bi investirao nešto treće ako ti niko ne tera? Proto. Hvala ti što si podelio tvoju priču. Mislim da je krajnje neobična, ali da ono, nosi sa sobom niz pitanja i niz uvida do kojih se dolazi vremenom. I da je mnogo lepo kada vidiš da neko svojom energijom i ljubavlju koju ima prema poslu kojim se bavi uspe da ostvari sve što si ti ostvario, a da onda uspe sebe da pokrene, da izađe iz okvira toga i da radi i druge stvari koje želi da proba. Da ne ostane samo vezan za onu jednu stvar koja mu je primarna profesija, jer kao, znaš, onda si savant, onda si zatvoren potpuno u tu neku priču, nemaš širi društveni doprinos koji možeš da imaš. Pa ne možeš, ne samo da možeš, nego mislim da moraš da ga imaš. Znaš, mislim, pogotovo, znaš, jednim delom, znaš, kao, hteo da sam u trenutku postao neka vrsta mikrojavne ličnosti, kao, znaš, isto mi neka javna ličnosti. I kad si javna ličnost, onda moraš da imaš i te jedan dodatni moment, to je neka društvena odgovornost. Znači, ti govoriš javno, neko te gleda, nebitno, 1000, 5, 10, 100 hiljada ljudi. Mislim da je važno da će neko da čuje. Znaš, neki jedan izađe ono, s nekom idejom i budem u bolju životu, ti si nešto radio, mislim, tako da... Ono, to je i naša logika, mi menjamo svet čoveka po čoveka. Pa, pitanje po pitanje. Hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala vama što ste nas slušali, nadam se da vam je bilo interesantno. Sva pitanja, komentare, sugestije ostavite na za to predviđenim mestima na YouTube-u. Mi se ponovo čujemo i vidimo naredne nedelje.